Dobar dan, gledajte emisiju Ni pet, ni šest i danas bi mogli u naslovi da nazovemo Ni pet, ni šest miliona ili milijardi, pošto imamo tri eksperta, stručnjaka za to kako da se obogatite, ali nemojte da mislite da će to biti tema emisije. Tema emisije je od onoga našeg standardnog kako da preživimo, a onda da vidimo i kako da se obogatimo. Ja sam sa njima razgovarala pre emisije, jednom momentu su se fotografisali, ja sam rekla kakva fotka od milion dolara, oni su rekli tu ne daj Bože, danas od toga ne može da se živi. Da vidimo kako to izgleda iz drugog ugla, koji je zadnji rok u kom možemo da napravimo neki dinar u životu, jer svi imamo neku neostvarenu želju. Neko je hteo da vidi Španiju, neko je hteo da kupi sinu garsonjeru, neko je hteo, svi mi imamo sa godinama tu jednu neku želju, nije bitno koja je, koju nismo ostvarili. Ako ova trojica ne budu našli način i rješenje kako, ja mislim da se tu u ovoj zemlji neće ni desiti. Ja ću ih predstaviti. Vladimir Đukanović, Nemanja Antić i Vladimir Vasić, rok zvezde, obzirom na njihov uticaj na mrežama. Hvala vam puno što učestvujete u današnjoj emisiji. Hvala na pozivu. Rekla sam da mi je vrlo neprijatno u vašem društvu. U stvari, trebalo bi da mi bude neprijatno, pošto vi ne pronalazite, nema opravdanja za to što neko nije uspeo da napravi neke ozbiljne pare. Mislim da su to sve izgovori i naša generacija je negde okrenuta ka tome da romantizuje siromaštvo i da kažemo bitne su duhovne vrednosti, pa čak i da učimo decu, pa da, ali to nam je ceo život da juri za parama, daj ti meni unučiće, budi dobar čovek, bitno je da imaš lep brak, pusti se para. Gde grešimo i da li grešimo? Pa vidi, gde grešimo? Grešimo u tome što se ne edukujemo o tim jednostavnim stvarima. Kada pričamo o tome, ne pričamo ovde da je, ne znam, svako, ne znam, na tom zapadu bogat ili da ovde neko treba da bude, ne znam, bogat, šta god je definicija. Ali da svako može živi pristojan život sa svoje karijere, to je apsolutno tačno. Kako? Kad nam je plata manja od potrošačke korpe? Pa ništa, moraš stalno da radiš na toj karijeri, moraš stalno da je menjaš, moraš stalno sebe da menjaš, moraš da radiš više. A kad ću još živim ako da... Vidi, onda nikad. Nikad? Nikad. Dok ne napravim neki par. A nikad, te su iluzije o nekom životu. Kao da ljudi koji imaju pare žive neki život. Ja, dosta mojih prijatelja su imućni, ljudi žive isti život. Šta znači? Ujutru, pa ništa, ustanu ujutru, uđu u jako sličan WC, operu zube isto kao ti, istuširaju se toplom vodom, sednu na tu WC šolju, sednu u neki auto koji isto kao i ti ima grejanje, ima klimu, isto tako, isto ide od tačke A do tačke B, odvedu decu u školu, provede, ne znam, odu na kafu sa ženom ili mužem, sve to jako slično. Samo je poenta šta ti možeš da potrošiš. I naši problemi sa tim, mi jednostavno generacijski sebe ubeđujemo. To je proizvod onog... Danas sam bio sa jednim profesorom interesantnim koji mi je rekao, pa dobro, nije samo komunizam. I pre toga mi smo izašli iz tog nekog polufeudalnog sistema, pa smo ušli tu neku kao demokratiju, po tu neku Jugoslaviju, pa smo ušli u komunizam. Znači, jednostavno, čitav taj naš kontinuitet, iako smo pre imali ljude na selu koji su bili, neki su bili siromašni, neki su bili bogati, neki su privređivali. Cela poenta je danas. Danas postoji toliko prilika, toliko šansi za karijeru, toliko načina da se napravi novac. Uostalom, ovaj naš pasoš, kakav god da je nekada bio, 130 zemalja. Uzmeš pasoš, odeš tamo, dobiješ tamo bolji posao. Znači, neverovatno je koliko je prilika. Ajde da vidimo. Znači, strašno je i po tome je cela prilika. Kada je ljudi to što se neko učauri, neće da se menja, neće da pravi radikalne poteze. Evo, pre neki dan sam imao razgovor sa jednim gospodinom, gde sam im rekao treba da odeš u Nemačku, pa, au, brate, pa gde to? Pa ništa, onda sedi tu i taljigaj. Ja razumem i au, brate, gde to? Nemam ja vas da pitam, koja je prednost biti bogat? Pa, prvo da samo, ako mogu da dodam, ne zbog vas, zbog gledalaca vezano za ovu prosečnu platu i potrošačku korpu. Potrošačka korpa je ponderisana za tročlanu porodicu, a plata je per capita. Tako da ipak je plata znatno veća od potrošačke prosečne korpe. Samo to da pojasnim ljudima. Znači, korpa je za tročlanu porodicu, a i prosečna minimalna plata se meri per capita. Tako da ako je ova manja, nije nužno da ne može da se živi. E, ok, sad, koje su prednosti biti bogat? Kao prvo, bogatstvo samo po sebi, ono nije ni meta i nije neki puritanski cilj. Ono je pre posledica vaše vrline, vašeg znanja, vaše veštine, vaše mogućnosti da nešto znate brže, bolje, inventivnije, elokventnije, pametnije, efektivnije, inovativnije, kreativnije od drugih ljudi. Pa koji je to procenat ljudi?
Pa od 2 do 7% ljudi imaju neke superiorne karakteristike, puta vreme, rad, znanje i iskustvo koje upiru i taj deo populacije vuče sve države na svim meridijanima i paralelama sveta. Znači od 2 do 7% su vam neki lideri, preduzetnici, tehnokrate, fanatici, meritokrate, ljudi koji vrednuju rad, empiriju, iskustvo, repeticiju, uticanje na okruženje, koji okupljaju sledbenike, koji deluju na ljude, koji pišu knjige, ostavljaju neko zaveštanje iza sebe. Nekada smo imali te velike umetnike, pesnike, pisce. Sada je to nekako ljudima postalo dosadno. Danas se taj tip energije, ta krvna grupa uspostavlja među ljudima koji ostavljaju neki trag da ih neko zaprati, da ih neko vide. Neko kaže, hoću ja kao vlada, hoću ja kao Marko, kao Nemanja, kao Luka, ja baš želim, tako to mi se sviđa. Ne vidim ništa loše u tome. Jedini problem vidim što ljudi misle da je to moguće preko noći. I drugi problem je što ljudi snime da si uspeo, kao sad je uspeo, a ti već 15-20 godina radiš, evo pođite koliko ljudi rade. Ja sam, kad smo mi upisali fakultete, pre Boga pitaj oca, pitaj kada. Znači, prednosti uspešnog čoveka nije taj novac što on ima, već on što zna nešto pa je to konvertovao u novac. Ja sam zanimljiv i vlade, ne zbog novca, već zbog znanja. Znači, sa mnom je lepo pričati, jedan general, a ne kao gde ulagati. To je samo jedan prst koji mi možemo da mi opštimo. A ako se budete družili sa mnom, a to verujem važi i za sve druge uspešne ljude, isključio bi neke ljude što zovu tajkunima, pričamo o nekim novim ljudima koji su na druge načine nastajali kroz svoj uspeh, vidjet ćete da možda ne svi, ali velika većina njih su i lično zanimljivi, i lično vredni ljudi, ljudi koji vas neće ni prevariti, ljudi koji će vam pomoći i dati vam knjigu, i dati vam savjet i pomoć, saslušati vas i vaš problem, ali neće biti milosrdni prema vama ako se vi ne trudite. Ljudi misle, znate kako, naše vreme je skupo, mi nećemo da sedimo sa bilo kime. Ja uopšte neću da delim vreme sa ljudima koji bar približno ne dele moje vrednosti. Ako ja mogu da ustanem u 5, 6, 7, 8, ako ja mogu subotom da sicivam na stranu što mogu i na slavu i nedeljom, a ti to ne možeš, izvini, ti ne zavrednjuješ moje vreme. Ne na nivou novca, već na nivou vrednosti. Jel me shvataš? To u praksi znači ja sam spreman da ratujem za tebe po članu 5 NATO-a, a ti za mene nisi. Jel me shvatate šta hoću da kažem? Znači, nismo isti. Zato ti uspešni ljudi su vam prilika da naučite nešto od njih, prilika da uzmete pelcer. Ja još nisam vidio uspešnog čoveka koji me odbio, ne sada, nego pre, koji mi nešto nije rekao, koji mi kao, eto, ti nemaš pojma. Bilo da sam ga pitao, poslao mail, pitao za mišljenje, ostavio komentar. Znači, svi su takvi i ja sam takav. Ali morate da dođete s pozitivom energijom, sa idejom, ne da sahranite tog čoveka, ne da ga omalovažavate, ne da mu kažete, pa lako je, tebi to svako može. Pa bato, pa što nije svako? A pa mene to ne zanima. Znate, ne možete sa tom negativnom energijom. Jeste, to smara do Boga. Me razume? Evo, vlada imamo vrlo slična iskustva. U praksi, kad uđete kod takvog čoveka u 16-terac, radi se o potpuno običnim ljudima, većina nas je na dijeti, neki su u postu, neki su vegani, znači trošimo na hranu ispod prosečno od prosečnog čoveka. Vrlo često smo imamo i te neke striktne životne principe. Dosta njih ne ide u teretanu, trči, radi, znači ne plaća teretanu, eto, štedi na taj neki način. Nose neke normalne odeću, ne nose brendirane. Znači, potpuno nešto suprotno se dešava. U ovim razvijenim, bogatim zemljama, Japan, ajde kažemo i Tajvan, Amerika, Nemačka, Engleska, brendovi su vam za show off, za pokazivanje. Tamo kad nosiš to nešto, oni znaju, to je obrnuta kriva onoga koliko nemaš. Ljudi koji imaju, oni znaju da imaju znanje i oblače se kao Zuckerberg, nose neku sivu majicu, pantalone, neko obično delo, ne mora uopšte da bude markirano. Onda bi vas prosečan Srbin pitao, pa šta ćemo onda pare? Ali ajde, vratit ćemo se na to, Vasić u pomoć. Dakle, ipak je najveći broj ljudi onih koji i ustaju u 5 ili u 6 i mnogo rade i nemaju ništa. Nemaju ništa. Imaju od prvog do prvog, a prosečna ušteđevina Srbina mesečno je 5.080 dinara. I tako da. Šta da rade ti ljudi koji na ceo svoj rad trude, a ozbiljno rade, ostavljaju sebe na tom poslu, izgaraju, ne mogu da uštede ili uštede tih prosečnih 5.080 dinara? Pa dobro, ekonomija je ovako vrlo, što kaže, balansirana. Ako nemate dovoljno prihoda, onda morate nađete izvor kako da dođete do dodatnog novca. Štednja je samo posledica. Znači, prvo ide prihod, pa onda ide štednja. I na ovim našim prostorima, evo sad pričamo i o mlađima i o starijima, koliko puta ste čuli kad ste bili mali, jedno 10 puta čujete ne, a jedno 2 puta čujete da. I to je negde, to je ono podsvest.
ili kaže čovječe probaj. Ja sam imao jednog kontra, možda moj otac je bio takav, pa je uvijek rekao vidi probaj, pa šta bude. Tako ja i moje deci sam to probaj, hoćeš da ideš tamo, hoćeš u Japan, hoćeš vamo, hoćeš gore, hoćeš probaš biznis, probaj. Ja sam tu. A čekajte, a gde, za šta onda važi ona mali si ćorava posla, uzmi radi nešto i bitno je da si u državnoj firmi, da ti imaš, da možda izdržavaš pored i redovna plata, topli obrok, markica, to je život. A možda je to nekada bilo u socijalizmu. Mislim, ja ne mogu kažem, živjeli smo lepo u ono vreme, bar ja koliko se sećam. Ali kad mi pitate da li bi menjao ono za danas, pre bih izabrao danas. Mogućnosti, širina, saznanje, spoznaja, količina informacija koje su vam tu dostupne. Ranije ste morali u biblioteku da pročitate knjigu. Danas je knjiga u vašem džepu gde vam je telefon. Tako da to ne možete da sakrijete. I to je ta širina koju zapravo, zašto mi danas pričamo opred dok smo bili ovde ispred studija, zašto nas neki mladi ljudi prate i zašto nas vole da čuju neku reč. Možda zato što pričamo drugačije, možda zato što dajemo neku nadu da zapravo ako želiš to ćeš i uspeti. Mislim, čovjek je skočio sa ivice svemira, znači može. Rekli bi sigurno da ne može. I taj element uzročno-posledično, recimo kada kažete ovdje često čujete, ma on je star, pusti ga. Na zapadu to nećete da čujete. Imate u Americi predsjednike jednog i drugog kandidata koji imaju preko 80+. Drugo je da li on može da pruži to što je potrebno, ali oni se ne predaju. To je ta energija koju vi gurate. I sad, kad kažete da li želite radite u državnoj službi, evo sad onda postavite pitanje, pogledajte, ne znam, neku istoriju, statistiku i kažete da li ste vi zadovoljni sad, nek bude i 1000 eura i tako da imate narednih, ne znam, 30 godina, 40, šta ćete postignete? Da vam je to dovoljno? Da li je to dovoljno? I zašto je to dovoljno? I da li ćete vi biti srećni sa tim? Ajmo onda ovako. Sad se negde nametnuo put u koji smo svi lično izgubili nadu, a to je ako si ti dobar đak, ako završiš školu, upišeš ekonomski fakultet, tu naučiš mnogo toga, onda ćeš da napraviš to što ste vas trojica napravili. A svet i život nam govori da to nije tako. Mi u Srbiji imamo 48 milijardera. Ogroman broj milionera i ostatak živi ispod proseka sa stravičnim procentom na granici siromaštva. Dolarskih milijardera. Ne, to nije tačan podatak, sigurno. Ajde, vi mi pomozite, pošto je ovo. Ali ajde, ali vidi, da. Ne, ovo je Zavod za statistiku, znači valuta je domaća. To su dinarski onda. Valuta je, kako drugačije je naš zavod. Da, ma dobro. A vama je to smešno. Milijarder je, milijarder u dinarima je... Dinarski milijarder je smešan, da. I to je ništa. Pa ne, to je više od 9, mislim. Da. Ja mislim da recimo porez na dohodak plaća negde oko 20.000 ljudi kao fizička. PPDG2, ne znam. Tako je. Znači negde oko 20.000 ljudi, to je znači ljudi koji imaju, je li tako, 3 ili 4... Mislim da je oko 40.000 evra godišnje ko zarađuje. Tako je, ko zarađuje. I njih zovu po zavodu ti srpski milioneri. Njih ima oko 20, 30, 40. Zato ja i pričam o milijarderima. Vidim, mi kad pričamo na svetu ekonomije, kad pričamo milijarderima, to su dolarski. Ne postoje dinarski, ne postoje... Pa vidi, pa možemo u jeni, možemo i u rangonima, razumeš? Ja sam kvadrizilioner u kongojskim. Pa vidi, to su valute. Ljudi, jednostavno, pričali smo malo pre o ome, vreme se radikalno menja kod nas. Mi smo prošli kroz traumu tranzicije, izašli smo iz tog nekog sistema, njega smo romantizovali. Naravno, mi smo živeli, kažem, lepota tog sistema, što smo svi bili siromašni. To je bilo. Bili srećni? Da. Nismo bili srećni. Bili smo mlađi. Bila si mlada. Bravo. Bila si mlada. Moja baba nije bila jako nesrećna u tom sistemu, jer je došla iz dobre, kvalitetne familije, ušla je u smrdljivi komunizam. I bila je jako nesrećna, a onda u tom sistemu. A onda je bila stara i naravno zadesila se sve to. Ljudi romantizuju svoju mladost zato što si bila mlada, imala si verovatno dobre roditelje, volili te mama i tata. Ja sam imao fenomenalne roditelje. Ja sam imao dobar život u toj Jugoslaviji isključujući, zahvaljujući Đorđu i Ljiljani Đukanović. Uprkos tom sistemu. Njima lično. Njima lično, a uprkos trulom, propalom sistemu. Dobro, ali je padao neki sneg, pa smo imali neka godišnja doba. Pa i, kažem, bila si mlada. Bila si mlada, pa si bila, pa si se radovala svemu. Radovala si se prvom snegu. Sad se ne raduješ snegu, sad se više... Pa moja žena se raduje da nema snega. A ja sam tužan jer moje deca nemaju sanke.
Moraš da imaš sanke u podrumu. Ajmo pa nemamo sanke jer nemamo gde da ih taljigamo. Eto, to je problem, jer nema snega. Ajmo da uključimo gledalce, pa ćemo nastaviti. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Drago mi je, Jovana, što vas gledam ponovo. Javljam se povodom ušteđivine i tačno se slažem sa vašim gostima da čovek koji želi i koji može, može da uštedi. Ako ja sa 41.700 dinara primam penziju, jeste da živim u svojoj kući, ja uspem u proseku mesečno da uštedim od 20 do 21.000 dinara. Ma šta pričate, nemoguće. Da vi živite od 20.000 dinara cijel mesec. Može više. Ne kupuje se, što kaže gospodin, ne kupuje se markirana roba, ne kupuje se, ne znam koji zlati borac, ne kupuje se, ne znam šta, kupiš osnovno što ti treba, pasta za zube, prašak i ono što ti je potrebno za mesec dana, sve pišeš na obici, platiš račune, kupiš lekove i ja sam prošle godine, bila mi je manja penzija, jer je bila, sad je ovo je sa povećanjem, 41.700, prošle godine je bila manja, ja sam za godinu dana uštedela 200.000 dinara. Bravo, gospodine. Znači, ja ne znam šta da vam kažem, ali najiskrenije ne znam šta da vam kažem. A čemu se vi radujete? Na šta vi potrošite onako da vam je ćef? Čemu vam služi tih 200.000 ušteđevina? Na primjer, volim sladoled, volim čokoladu, umem da napravim pitu, umem da razvijem kore, umem da napravim krofne. I prema tome, znači, sve racionalno, sve ide na olovku. Na olovku. Žena budžet, jer budžetirate, gospođo, tako. Čovjek da se imate budžet na današnje da. Vreme. Šta mi reći da tako neku markiranu robu, ako ću isto da je nosim kao i onu ako sam kupila kod Kineza ili ne znam gde drugo. Ja sam vas sve razumela i hvala vam puno na ovom uključenju, ali sam i zapamtila kada ste prvi put rekli ne treba kupovati markirano, pomenuli ste marku kobasice, a ne italijanskih da, cipela. To svakako ne. Da, da, da. Hvala vam puno. Vi ste rekli, kaže, pa kako da ne, može još da se ušte... Ako mogu samo jedan sekund da se ne dovežem ovaj, gospođama, isto posetilimo sam fenomenalnu baku i ovaj... I kod mene je interesantno u porodici ljudi koji su bili jako dobri sa novcem su žene. To su bile moje bake i moje majke. I isto sam bio u ovakvoj jednoj emisiji. Sada znam koliko Vojtika pravi, pa ne mogu ovo, pa ne mogu. Ja kepe, odmah pitam gde kupuješ meso. Evo, gde ti kupuješ meso? Kod privatnika u kraju. Bravo, odlično. Što ne odeš u selo pa kupiš ko moja baba jednu svinju i pola teleta. Pa sama to istranžira se subotom i nedeljom, pa kupiš zamrzivač i staviš to u štede. Znaš koliko ćeš para uštediti godišnje? I ja to kažem, nebitno je šta je odgovor. Ona, pa ko je kad? A moja baba je radila isto tako. Moja isto baba radila u fabrici Balkan, ustala u pet ujutru, radila, pa opet je sve to. Ali je bila jako racionalna, pa imala budžet, pa je štedela. Mi smo, znači, imali dva zamrzivača. Znači, imali smo jedan onaj regularni, imali smo jedan sandučar, znači, svakog tamo kad dođe to vreme, znači, bilo je pola teleta i jedna ogromna svinja. I na taj način moja baba je rekla, to je 40% cene kada uđeš u radnju i kažeš, hoću ovo i ovo. Mi to više ne radimo jer mi sada živimo drugačijim životom. Da. Ali hoćemo isti standard i hoćemo da budemo u stanju da uštedimo više. Ljudi ne može jari pare. Imamo ograničene resurse. Evo, gospođa je rekla jasno. Vrlo ograničen. Ja sam evo šokiran, ali isto. Ja sam imao majku i bak. Moja majka, ja sam naučio budžetiranje, moja majka imala svesku jednu. Ona je bila presavijena, imala je 31 džep. Ona dobije, podeli u te džepove, pa šta se ne podrši tog... Tačka. Šta se ne potruši, to ide u štek. I Ljiljana imala mnogo para uvek. Izgubilo se ovako da gledalci možda pogrešno razumeju. Znači, legitimno je sve potrošiti. Sasvim je u redu da imate i brendirano iće i piće i kafići i pevačice i menjanje automobila i satu. To je sve okej. Ali takav čovek ne može da uštedi za investiciju. I to je legitimno. Da, hvala Bogu. Šta je poremećeno? Da se tako ponašaš, a da kažeš da nemaš. To je nemoguća funkcija. To je androgena funkcija. To je broj iz negativnog broja. To je nemoguće. Znači, ja ne podržavam život, štedi, odriči se svega. Troši, brate, ako ti je lepše da trošiš, živi život. Pa kome nije lepše da trošiš? Meni je lepše da štedim. Ja super osjećam kad uštedim. Ja lično, ja da trošim, ja bi se loše osjećao. Znači, ako je tebi tvoja sreća u potrošnji, spiskaj sve, zaduži se i to je okej. Okay. Ali što kaže vlada, napravi trade-off, nemoj posle da se žališ što nemaš. Da. Ti nemaš. Znači, jel ne može ili ne možeš? Šta od to dvoje? Jel ti nemaš ili nemaju svi? Šta od to dvoje? Znači, ja lično ne podržavam štednju ako će to da ti
da dobiješ rak od toga, ako ćeš da budeš nesrećan, ako ćeš da dobiješ bore, ako će tebi indeks sreće da padne, ako će tvoj libido da se poremeti, idi troši, zadužuj se, živi na kartice. Bankarstvo je nastalo na potrošačima na 5., 6., 7. kreditu. Znači, to treba reći. Mora da se napravi trade-off koji nije uvek prijatan, ali je moguć. To je poenta. Ova je žena dokazala da je stvar moguća, a nije ona uprtila put, to je istina. Ona nije vavilonski digla reku pa kaže prođite. Ona je rekla ja sam to uradila, to je moguće. A ja ima masa ljudi kažu zarađujem 500 evra, kako da uštedim. Ja mu kažem dobro, koliko ti bila prva plata? 500. Okej, okay, a koliko si tražio posao? Kaže 2 godine. E, kako si živio te 2 godine? E, jel možeš molim te još 2 godine tako da živiš, to ti je 12.000 evra bez kamate, da imaš ušteđeno. Na stranu deo što svako može da ode u SAD, u Nemačku, da radi nešto pa da se vrati sa lovom. Vlada je bio malo duže na berzi, ali ima i drugih poslova. Sad je to super sve plaćeno. Jel me shvatate? Znači, ljudi toliko ne shvataju da imaju gomilu prilika. Pričali smo ovde informacijama. Čovjek koji se rodi 2024. Beograđanin ili bilo koji iz Srbije, on kad napuni 20 godina, imaće više informacija nego Putin kad je došao na vlast. Jel vi shvatate koliko je to game changer? Ne glupih informacija, onih suštinskih, fundamentalnih. A na to i promjena koje idu sa tim. Mogućnosti interneta, umrežavanja, globalnog jezika, globalnog koda, pasoš, to će ići, srpski pasoš iće na svih 200. To je pitanje dana. Sve zemlje, pre su ljudi, države su napadale države, pa su ih osvarile bankama. Sad će svi, hoćeš da živiš, davat će ti, molit će ljude da dolaze. To već rade Nemci, to već, Amerikanci odavno rade na ona ili ovaj. Molit će ljude da dolaze. Da dolaze, da žive tamo. Evo, ako si vozač C klase, Nemci te sada mole da dođeš. Dobro, mi molimo da dođeš. Mi ne molimo nikoga. Zato kako ne molimo? Dobili smo poreske olakšice za ako zaposlimo stranca. Pa, to moljenje da dođeš. Dobro, vidite. Gde su te poreske? Nije moljenje, zato što mi ovde nemamo taj narativ ka vrednosti i mi generalno ovde u seriji struktura ne verujemo da rast BDP-a povećava blagostanje zemlje i ugled zemlje. Mi sve što mislimo da je to još jedna stvar od 17-20 stvari kojima se upravlja. Dogod je to tako, nama je to jedna od stvari, a ne nužna i najbitnija stvar. Ove druge zemlje, na primjer Amerika, kako se glasa u Americi? Nogama. Znači, svi iz drugih zemalja glasaju nogama i odu tamo. Amerik, neko se rodi u Americi, on ne done... Kao sad idem iz Amerike. On nema gde da ode. To je zemlja gde možeš najviše da se ostvariš, najviše da uspeš. Pa kažu, znaš, pićeš Coca-Colu. E, ali ovdje ima Coca-Cola. A ni tamo te ne biju pušima da je piješ. Ima mnogo poroka. Pa dobro, ti budi resistant to change. Znaš, svi smo dobri, gaš, svi konzumiraju ono najgore. Isto ima svuda poroka. Pa svuda ih ima i uvijek je do tebe. I kaže, i alkoholizma i tih nekih poruka. Što se tiče te štenje, to je trade-off. Znači, ova što babe naše štede pa drže pare kući, to parališe ekonomiju. Em ne troše, em ne ulažu. Znači, ja govorim ljudima, ako hoćeš da uštediš, čestitka, ali molim te uloži te pare. Renta, uloži 5.000 dinara mjesečno. Renta, kamata, dividenda, primit će vam svak... Krenite malo po malo. Evo, žena... Kako? Evo, 5.000 je ušteda. Čekaj, nije 5, žena ima 200.000. Ma njoj svaka čast. Ali vidite se dugoročno, ne možeš... Ulagač je čovjek koji ulaže 10, 15 godina, 7 godina. Ona, ako je uštedala 200.000, eto, ne koroči sada kamate. Ja sam oročavao po 8,5% na dinare, a fiksni kurs. Ali to je ono najprimarnije tu što ti na dohvat ruke... rizika i... Da. Izvini, Vlado. Da. Sa najmanje rizika na dohvat ruke, banka te reklamira, garantovano, neoporezovano, nema dinarske kamate, država garantuje propast banke. Znači, ja mislim da ne postoji zemlja koja je bolje zbrinula... A možete vi njoj da objasnite da je bezbednije da su njene pare kod vas nego u njenoj slamarici? Ali moj gospod, niko nije rekao da gospođa drži u slamarici. Da, ona nije rekla. Nije spomenuto. Ali poenta... Većina Srba drži do 500 evra. To steriliše ekonomiju, znači novac traži ili da se potroši ili da se uloži. Jer, on kad ako uloži, stoji kod kuće, on gubi vrednost. Zapravo, ali ne samo nema efekat multiplikacije. Ali vi u januaru stavite 100.000 dinara, tih 100.000 dinara nije na kraju godine isto. 100.000 dinara u kupovnoj moći, jer je inflacija ili šta god. Ajde vi, shvatate koji je to rizik. Dakle, kad se kaže uložiti, šta znači uložiti? Evo sad neko ima taj telefon, čuli smo da ima na telefonu više informacije nego Putin kad je došao na vlast. Šta da radi s njim? Koliko je, zamislite da izgubi sve što je zaradio u Nemačkoj na građevini, ali to su iluzije, ali to je funkcija edukacije. Imate ulaganje u banke, depoziti su garantovani državom do iznosa... Do 50.000. Po banci, po čoveku, po matičnom broju. Znači, muž, žena, dvoje dece, mogu 4 miliona evra bezbedno da plasiraju. Je li tako, Vlado? Pa ko nam garantuje da je bez? Šta je ovde bezbedno? Vidite... Ali, Jovana, mora shvatiš, sa tvojim stavom nema. Ja imam stav. Mora shvatiš, imaš jako negativan stav. Ja imam stav, većine gledalaca i moj posao da vas promocije. Ali to ti je srpski argument.
ovaj ja da dovedem, a pusti me toga. Ne verujem, tako. Ne verujem. Ne verujem. Znači što kao vodite ka tako, nemoj se ljutiš. Čekajte, posle Ali, ali ako ti ja kažem da sam ja stručnjak, ako ljudi 250 godina to rade u Americi, za, ti sada možeš da u istitu u Ameriku investiraš. Preko srpskog brokera. I, je li ima nešto da. Na drugu stranu sveta? I, može apsolutno, u Rusiju, Gazprom možete kupiti. Možeš da god hoćeš, na manje više svaku berzu, u te indeks fondove, uložiš u 500 najvećih firmi, vam. Znači, postoje. Šta je potrebno da se edukuješ? Znači, ignoramusi ne mogu nigde. Kako znači, se je? Znači, ako ovako ideš kroz život i stalno, kako god ti neko kaže, a pusti me to, a nije to priča, ništa. Nemam vremena, ne. Nemam pa, i poverenja. Ne mogu. Ne, ustani ranije, ustani ranije, budi ko moja baba, idi, kupi prase, kupi pola teleta, ustani u pet, tranžiraj. Ljudi, morate da shvatite koliko truda toliko se vrati. Ja mnogo ljudi znam ovde i jednostavno prosečan srpski život danas je polulenj. Jeste. Polulenj. Tako, svi ustanu u nedelju, razvuku se, bukvalno se iskotrljaju iz onih kreveta i onako krmeljavi pređu i uđu u prvu radnju. I kafić. To je za imućne ljude. Taj način života je Amerikanka ustane pa uzme one kupone, pa secka, pa kaže ovde je 67 centi, ovde je ovoliko, aha, pa ajmo da saberemo. Pa provede tri sata radeći to. Evo, ajte, znači, moram Vasića da uključim, izvini. Znači, mi smo se samo pogubili u jednom samo, momentu. Kad kažu edukuj se, znači, ja ne, evo, da. Ima sada većina gledalaca koji ne znaju kako se to radi, jel to ono dobro, staro, budi odličan u osnovnoj, upiši dobru gimnaziju, pređi na ekonomski fakultet ili ima neka prečica za nas, a da nas ne prevare. Pa ne bih rekao sad da je sve u školovanju. Naravno, školovanje je baza i to je svakako dobro. S jedne strane, ja često kažem i da je škola mesto gde se povezuješ, gde stičeš neke ljude, prijatelje, poznanike, koje sutra, bez obzira što danas digitalni svet dominira, ali opet je emocije i kad pozoveš nekoga, sretneš negde nekog u svetu, pozoveš se na to, ste bili zajedno u razredu, ne znam, na fakultetu, prećete da uspete da zajednički napravite nešto, nego samo. Tako da, može loš đak da uspe u ovome? O čemu može, ima primjera, znači to sad možda ne deluje tako, da imate ljude koji su uskraćeni za možda znanje, odnosno ovo što mi vidimo kao znanje, ali su oni prošli neku životnu školu. I često ćete vidjeti ljude i u svetskim ekonomijama koji su nisu išli kroz klasičan edukativni sistem, nego su prosto krenuli sa 18-19 godina, možda ih je muka natrela, želja, volja da uspeju. I recimo, ja se bavim sad poslednjih godinu dana intenzivno i konsultingom, pre svega finansijskim, ali ne samo finansijskim i strategijskim. I mnoge kompanije, odnosno vlasnike kompanija sam upoznao ovde u Srbiji, mi ponekad pomislimo samo na ove brendove koji postoje i to je nekako. Ali imate, kad prošetate malo Srbije, imate jako uspešne ljude koji su napravili biznise u svojim oblastima i ponekad deluje sa strane u kako je čovjek napravio takav biznis. Nekad se rodi ideja i najčešće je to nešto što pokreće ljude. I ja to kažem da upoznao sam ljude koji imaju 20-30 miliona eura prometa godišnje, a da nisu završili nijedan fakultet. Ali su se pronašli na pravom trenutku, odnosno zapravo nečiju potrebu su zadovoljili u tome i od tako se rodio biznis. To je prosto tako. I mislim da je, to nije poruka da ne treba da učite. Treba da učite. Možda je čovjek učio van kategorija koje su zvanično institucije, srednja škola, fakultet i master, magistar, šta god, već je koristio internet, snalazio se i tako dalje. I meni je zapanjujuće, evo, to je ovaj jedan veliki proizvođač bicikli ovde kod nas, on je čovek, kad je bio mlad, napravio diskoteku i nagrada da bi motivisao ljude da dođu u diskoteku, prodavao je kupone, odnosno zapravo svaka ulaznica je kuponu, dakle se izvlači ta bicikla koja je stajala negde gore i visila. I kaže, to je broj prodatih ulaznica bio ponekad dva puta veći od broja ljudi koji može da stane unutra, što su svi žele biciklu. To je ono vreme 90-ih pa ovamo 93. I on je shvatio da od te bicikle koje je kupio jednu, posle sutradan su ljudi došli da kupe kod njega i tražili su gde si ti to kupio biciklu. I tako je se rodio biznis. Danas je negde između 70 i 150 hiljada bicikli proizvodi ovde kod nas i 90% izvozi, pošto mi ovde ne vozimo bicikle toliko. Ali, eto ga, on je čovjek, kaže, ja sam... Ajmo se zadržimo kod etoga. Da, ali to je nešto što... Gledajte prilike, osluškujte šta se dešava to oko vas. Nemojte da vam bude... Mislim, zamislite da idete svakog dana na posao, isti jedan repetitivan, dosadan posao. Pa umro bih od dosade.
Ne zbog para, ne, da bi neko prati... Dosada je u Srbiji poželjna kategorija. Dakle, ja... To znači da si spokojan. Ima sa sobom nosi neke prednosti. Zavisi šta želiš. Zavisi opet. Jovana, to su sve... Vidi, ja kažem, vidi, znaš šta je naš problem? Što kažemo rečenicu, to važi za 6 miliona stanovnika. Da. To važi za tebe, tvoju drugaricu, nekoga ko ti znaš. Šest, koliko nas je, 6,5, 7, ne prebrojim više ovoj Srbiju. Svi smo različiti. Svi imamo drugačiju motivaciju, drugačiju želju. Taj čovjek je htio, eto, on je krenuo od diskoteke, pa je skonto, aha, ja treba bicikle da pravim. Ali tu gde se mi slažemo je ti si vlasnik svoje sudbine. I ako ne veruješ u to, džabe sve. Da, ako ne veruješ, apsolutno, džabe sve. Ako ti ideš, ja kažem ljudima, ako ideš na posao na kome si nesrećna, znači ti ne vladaš svojom situacijom. I nema tih para koji... Ja, apsolutno, ne postoji posao. Ja sam odbio poslove da ne pričam kako. Zašto? Ne sviđa mi se taj čovek. Ne sviđa mi se njegova energija. Neću jedan život imam. Da imam 150 života, tračio bih na određene ljude. Ja sam morao da provedem 10 godina svog života, da tako navedem, sa pogrešnim ljudima. Zbog biznisa. Kad sam zato udario taj target, nije me zanimalo više da provedem. Ja kažem, prosječno je, kada me ovi klinci peckaju preko mreža. Iskreno, jako sam iznenađen i pitanjima, i pristojnošću, i vaspitanjem naše dece. Neverovatno koliko su vaspitani. Super su klinci. Da. I a sam šokiran tim pitanjima. Da, znači, da. Ja sam krenuo da radim na Vositu, ja nisam znao da pitam to pitanje. Mm-hmm. I to, ali ti klinci su proaktivni. Oni hoće. Meni, evo sad ova prokleta knjiga, druga nikako da je završim, to je svaki dan, kad će to da izađe, kad će to da izađe, gde će to da bude, kad će da izađe. Evo da najavim, vladimirđukanović.com, prijavite se tamo tako mailove, valjda ću završim do 20. aprila. I ja sam sad obećao. Zašto ja? Zato što sam obećao njima. Ajme da vidimo dalje. Ali to je taj deo te edukacije. Ja sam onda skonto. Šta hoćete znate? Hoćete znate o investicijama generalno? Hoćete znate o nekretninama? Hoćete znate o berzi, o obveznicama? Sve sam to ispisao i rekao, evo vam sada. Ali shvataš da su oni toliko proaktivni kao, alo, kad će knjiga, kad ćeš da završiš, kad će to da izađe? Šta da radi ova žena sad? I onda mene takvi ljudi zanimaju. A znaš, nekako dođe sa konstantnom predrasudom da smo mi svi nekako isti, da svi imamo iste probleme, da i onda, znaš, sa takvim osobama, a ti si malo pre pričao o tome, stvarno s takvim osobama ne želiš da provedeš jedan minut. Da. Jer stvarno straćeš. Mene kada ti klinci, ja kažem nikakav, dođi, ja volim da im kažem da dođu 8 u kafić, da im da ću se probude, onda ništa, oni se poređuju tamo ispred kafića, ništa, mi sedimo tamo sat, dva, tri. Ajmo, ja ću i 7 sati da sedem Žiganović, s njima. Oprosti, Žiganoviću, moram se vratim na ove žene. Evo, za ovu gospođu, rizične su banke, Jezda, Dafina, Jugoskandik, Dafina banka, sve znam. U redu, zaobiđite Srbiju. Uložite u obveznice OECD zemalja, obveznice Nemačke bundove, uložite u T-bills, T-notes, T-bonds, to možete iz Srbije preko brokera da ulažite u dolarsku valutu, u dolarske depozite. Kako se to radi? Odeš kod brokera, otvoriš račun, potpišeš ugovor. Isto kao što otvoriš bankovski račun. Da, možda čak i jednostavnije. Da. Deponuješ pare, kažeš brokeru, tipa Vlado ili Nemanja, ko već to radi, kupi mi, ne znam, za 5.000 partiju, čak ne moraš ni celu, možeš, to je sada i podeljeno, i onda plivaš na kreditni rizik američke države. On je od 2A do 3A and they never fail to repay debt. Koliko je najmanje para, koliko nam treba za to? Verovatno 1 dolar, što smatram da je besmisleno da ulažete 1 dolar, jer cenim da koliko god da se siromaše, da vam u vremenu vredite više, makar da čitate nešto, ali sve preko 1000 dolara ima smisla, prihvatit će vam sve i preko 100 dolara, znajući lokalne brokere. Znači, ne možete stalno, ne možete da uspete ako se žalite. Ne valja dinar, ne valja znam, svuda je sve tako. Otiđite u Belgiju. Jedna od najbogatijih BDP-ova. Kad pitate Belgijance, znate šta kažu? Ja, ova država belgijska, kako nepravedno, Flamanci, Valonci, dolaze nam Nemci, uzimaju poslove, devojke nam idu u Holandiju da se... Katastrofa! Čokolada više nije ista, izgubili smo kolonije, ne valja sad ni monarhija. Ljudi isfrustrirani, znači ljudi se generalno svuda žale, ali unatoč tome neki se ipak provrte, prožive, progledaju. Znači, mislim da naši građani... Imate u Americi, na primjer, ljudi koji imaju više obrazovanje i sve preko toga, negde oko 30% populacije. Tamo oni ulažu na berze negde 3/4 te grupe. Kod nas je svega par procenata te iste grupe. 56% Amerikanaca su ti investirani u berze. Da, to je ali u ovoj grupi sa nekim obrazovanjem su još više. E sad ja postavljam pitanje. U toj istoj grupi kod nas procenat je 10 puta manje. Sad postavljam logičko pitanje. Šta mi to znamo ovde? Što oni ne znaju?
pa mi ne ulažemo. Da. Koju mi to tajnu imamo? A oni su 10 puta bogatiji. Per capita. I konstantno se taj gap i dalje razvija na način da su oni sve udaljeni. Ja kad sam upisao ekonomiju, prosječne plate su bile 6,5 puta veće per capita Amerika na Srbiju, sad su 11 puta. Znači svakih 500 evra ovde je sada 6.600 dolara u Americi. I to je tako. Zahvaljujući tom njihovom multiplikatoru, oni kad skupe pare, deo love potroše Amerikanci, a deo love ulože. Vi kad uložite lovu, šta to znači? Uložiš u banku, banka daje kredit, ide novi ciklus. Uložiš u akcije, neko je proda akcije. Uložiš u IPO, u moju firmu ili u moju obveznicu, ja kupujem robu, ide ciklus. Roba, novac, naplata, potraživanje. Možemo da bankrotiramo. Nama je 1000 evra koje damo vama ogromno ku kuće. Možete, ali postoji. Možemo, može, pa postoji što se zove nešto. Ako bankrotiramo, ali on ti je rekao da do obveznica američke. Jeste. Ako propade Amerika, propašće. Jeste. Znači, tehnički, ako neko... Ako nisi spreman da preuzeš rizik Amerike, onda ti moraš u Mars da uložiš. Tako, ali moram da vidim šta će biti s Putinom, da ću ti odgovoriti. Pa to ti kaže. Vidite, empirijski... Ali viš gde mi gledamo? Mi gledamo na pogrešnu stranu. Mi gledamo na u zemlju koja veze nema sa investicijama. A pazi ovo, Vlado, imaš sad ulaganje u penzione, fondovi osiguranja. Vi kad uložite, čak i kad propadne ta firma i ta država po zakonu o stečaju, to ne ide u stečajnu masu, već to po zakonu preuzima druga firma ili druga država ili firma iz druge države. Znači, u slučaju takvih ulaganja, čak i u slučaju ovoga čega se plašite, vi ne gubite. Prilog tome, vraćam se na ruske belogardece i na naše belogardece. Komunisti su im ovde apsolutno sve zaplenili, do koga su došli, njega su istreljali. Znate šta im nisu uzeli? Document of title. Znači, dokumente o vlasništvu nad akcijama na stranim zapadnim berzama, indulgencije, obveznice, police osiguranja. I sada njihovi potomci, ovi do kojih su došli, uživaju nešto što su njihovi preci imali pre 100 godina. Austrija bankrotirala 6-7 puta u našoj zemlji. Svi znamo šta se dešavalo, ali ostalo pravo vlasništva na tome. Ja o tom ulaganju govorim. Ajmo ovako, da bi uštedili, da bi krenuli od tih srpskih 5.080 dinara uštede na godišnjem nivou, moramo da se izborimo sa cenama. I znamo da svuda u svetu, sad skoro svuda u svetu, je hrana jeftinija nego kod nas. I tu u velikim lancima. I mnogo smo ljuti. Kad odemo u bilo koju zemlju Evropske unije od Slovenije... Na osnovu dokumenta koja je organizacija, koja je to rekao? Na osnovu ličnog iskustva. Grčka, Slovenija, Hrvatska, naši ljudi mnogo putuju i kada vide cenu mleka, od mleka, mesa pa do hrane za pse, lanci koji postoje i kod nas su cene više. I to se zna. Dakle, nema, imate fotografije. Ne zna se, ja imam totalno, moje statistički podgledaci kažu... O hrani govorimo, jel? Da, apsolutno o hrani. Dobro. Ako kupujete stranu, uvoznu stranu, da, ona je skuplja, ona i treba da bude skuplja, ona je luksuz. Ako pogledate fundamentalne stvari, kupus, meso i tako dalje, daleko, evo imate na sajtu, imate uporedno, ubacite ovako Srbiju, ubacite bukvalno Beograd, Pariz i on vam procentalno izbaci koje su cene. I to ništa nije tačno. Po kojoj logici? Ti sad hoćeš celu argumentaciju da baziramo na tvom pogrešne informacije. Ne možemo evo ja ću da repliciram, iako je, uzet ćemo za slučaj da je tačna. Nek su takve. Znači, pod pretpostavkom. Zašto su veće? Veće su, evo zašto su veće? Zato što je ovde ekonomija prodajnog obima manja, produktivnost rada manja, obrt, roba, novac, potrošnja manja, samim tim vezani troškovi svake robe i u trgovini i u proizvodnji su veći. Ergo je cena veća. To je prvi razlog. Drugi razlog, ne može prosječan Srbin da ima Audi i da ima ljubimca i kao skupa mi hrana. Druže, to nije za tebe. Kako nije? Pa apsolutno nije, nisi na tom stavu. Bar ljubimac. A što nema helikopter? Da. Pa ne treba, ali bar ljubimac. Gde ti helikopter? Baš tako, vidi, ali to je naš, zato što smo mi hoćemo sve, a ne možemo da priuštimo. Apsolutno nije tačno. Domaća hrana koju moj proizvodimo je daleko jeftinija. Kupus 800 dinara kilo mladih krompirića. Kupus je, nije tačno da je toliko. U 800 parcanima, dinara ali zato što ga ti, ali nemoj ideš na pijacu, idi u Parcane. Kupi je tamo, zašto? O tome ja pričam. Ne možeš da živiš luksuzno i da očekuješ da plaćaš nisku cenu. Da. Ne možeš da uđeš u modu, u da. Njegoševoj i da se žališ zašto je čaj 500 dinara. Da. Tamo je 500 dinara. Znaš koliko je kafa u Brestaču? Ne znam, 70 dinara. Čaj za 800 dinara, jel? Ima, pa hvala Bogu. Ima. Pa naravno da ima. Pa i treba da ima. U Londonu ima i za 35 funti. Tako mi je Vasić i objasnio. Ali moraš da shvatiš, ne možeš da živiš na luksuznoj lokaciji. Ali vidite. Gde žive bogati ljudi i da se žališ da je nešto skupo. Moraš da se preseliš tamo gde ti je mesto. Jeste. Moraš da se preseliš u Parcane, u Brestač, tamo gde je tvoj nivo primanja. I to je naša iluzija. Kad čovjek izađe iz Beograda, mi živimo ovde i odete nedaleko, možda sat vremena od Beograda, bilo koje manje mesto i kad sednete i poručite neko piće, kafu ili kiselu vodu, šta god, i onda vam donese račun i kažete, čekajte, nije neka greška.
A imate cenu prepodne i cenu popodne, recimo u ovom kafiću gde sam ja bio. Šta to znači? Pa kaže, nemamo prepodne goste, popodne svi dolaze, pa imaš još na to popust dodati. Ja kažem, vidi kako to postoji kao način razmišljanja i plaćanja, a onda ti ispadnete i kažeš, čekaj, kako ja kafu plaćam u Beogradu 250, 280, da. 300 dinara, a tamo, verovatno je to ta kafa ista, 100, 105, 120 dinara. Znači, neverovatno, ali postoji to. I sad, ima i za 60, sad ovde, ima za 60, 70. I sad, tržište je, i ovo što mi kažemo, Beograd je 2 miliona. Naravno, svako koristi priliku. Onaj ko prodaje nešto, on hoće da proda skuplje. Onaj ko kupuje, pokušava da dođe što povoljnije do cene, odnosno da ima osjećaj da je to nije pretplatio. Zahvaljujući svim ovim društvenim mrežama i ovim digitalnim načinima, sad imate mogućnost da proverite cene nekih proizvoda koji vama trebaju. Pričamo, malo pre gospođa pričala, prašak i tome slično. I vi možete. Ja se ranije to nisam toliko gledao. Moram priznati, kad idem u samoposlugu, ja guram ona kolica, uzmem sve što mi treba za 7 dana i kao ja mislim da je to neka moja ekonomija, način kako ja, da ne idem svaki dan u prodavnicu. Ne, prvo ne trošim vreme, drugo to je u redu, ali onda polako vidite kako ta korpa vrlo brzo, maltene za jednu, dve godine se duplirala cena. Sa 12.000 dinara. I to se recimo desilo mene. Ništa ja nisam dodavao nešto drugo u tu korpu, potpuno isti stil i šta god da sam stavio tamo, ali nisam menjao sadržaj. Brendove sadržaje. I to se dogodilo. Ispod toga vidite da ima rast. Naravno, inflacija postoji, ona je uvek. I kad je supersonično svuda, svima nama, 2% je neki, 2-3% je neka inflacija koja se priznaje kao normalna. To znači da vi za 10 godina imate inflaciju od 30%. Da, 30%. I evo sad sam pre nekada bio na sajmu, ako čisto vidim automobila, vidim šta ima tu. Nekad ste mogli za 9.000 eura da kupite auto, danas nema ošte ni jedno, ni blizu 9.000, nego ima 15.000 eura pa plus. To je to. I nikad više vozila na drugu. I nikad više vozila, ali to je rezultat, ja bih rekao, i to je ekonomija. Sad, kako mi da plivamo u tome? Pa evo, ja sam pre neki dan, kažem, slučajno sam pogledao u jednom rafu neka bajadera ili kako se zove, čokolada je bila, nije bitno, 300 grama. I rekao, što je ovo skupo, 1200 recimo da je bilo. Samo 100 metara dalje, drugi brand retailera, bilo je na popustu 399. Znači, neka posebna promocija. Kažem, ček, znači ovde je 1200, 399. Možeš i da zaradiš, jer? Vidim kako su ljudi, to je nevratno. I sad vi kažete, pa ko je sad ovde, što, ja sam prvo osetio da je ono 1200, delo mi mnogo. 10 eura. Dozvolite mi. A znaš šta vidi? Da. Jednostavno... Genijalno. I ovaj vaš skepticizam je genijalan zato što je na terenu rušljiv, čak i pod pretpostavkom da ste u pravu. Ako ti je skup ljubimac i hrana za ljubimce, ako je skuplja u Beču, okej, zašto ti je skupa? Hajde da vidimo da ti preskočiš te cene. I onda kad uđeš u strukturu tih ljudi, samo malo da preskočite. Znači, kad uđeš u strukturu ljudi koji troše viši životni stalež u ekonomiji, to je kriva indiferencija, kad je on preskoči, hajde da vidimo šta su tvoje radne navike, znanja, veština. Radiš subotu, radiš popodne, jer obrađuješ, jer čitaš izveštaje. U čemu si ti better od nečeg drugog? U čemu si ti kompetentni? Šta si ti uradio da povećaš svoje veštine, da zarađuješ tri puta tu prosečnu platu, pa da kažeš, cene jesu veće nego u Beču i jesu skupe, ali bar u mom slučaju, ja to mogu makar da platim, iako je skupo. Pa kad će onda da šetam tog ljubimca i se mazim s decom ako budem radila i popodne? 99% tih ljudi nema ni devojku. A priča kad ću kaže da viđam decu. A deti je žena, deca, pa nema ni devojku. Da, ti što nemaju vremena. O, nema ni, jel me razumete? Znači, ako radiš za prosečnu platu, pa čekaj, ne rade svi, kako baš ti radiš, zbog čega ti radiš? I onda kad uđeš u strukturu, kao malo ga plaća šef, težak, vlada, Nemanja, zajeban, opasan, zahtevan, krvoločan. Čekaj, brate, evo daj otkaz, idi zaposli se, vidiš koliko to vredi. Vlada je pričao 100 puta, prosto generio svoju veliku pažnju sa tim videima. Jesi baja, pokreni biznis, evo daj ti meni to što misliš što ja trebam tebi da dam. Evo. Ti nećeš da budeš gazda, hoćeš da budeš zaposlen. U redu, kod mene se nisaš, idi kod nekog drugog, testiraj koliko to vredi. Možda to svuda vredi 500 evra, ali opet nije kraj. Povećaj svoje veštine, povećaj svoje znanje. I on kaže, hoću. Dodaj neku veštinu. Dodaj neku veštinu. Da li je to elokvencija, izgled, pamet, da li je to rad popodne, za nove godine, da li je to kad su kolege bolesne, trudne, pa ih ti menjaš. Moraš više da se trudiš da bi uspeo više. Ovde većina ljudi hoće da uspe na foru. Kaže, neću da radim dugo, hoću da radim pametno. Jel, to je ni seks nihilo, to je nemoguće. Pa evo, uspeo Đukanović, penzionista se nije ni... On nije na foru. On na foru, bre, ja otišao tamo, ništa nisam radio. Čekaj, pa da. Moramo da uključimo gledalaca, pa ćemo da nastavimo. Dobar dan. Klasična naša. Trnu oku, najviše. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Alo. Halo, jel me čujete? U programu ste. Dobar dan. Čujem, dobar dan. Dobar dan. Zovem iz okoline Jagodine. Poštovanje.
poštovanje i vama, gospođe Jovana. Cenim vaš rad, godinama vas pratim. Evo vi bar da cenite ako nisam unovčila. Odmah sam vaš fan, tako reći. Hvala puno, puno mi srce. Ne bih da pozdravim gospodu. Dobijam utisak da su rođeni jutros u 17:30, pa su pali sa Marsa i ovo. Ma gde pali? Oni proživjeli naše 4 života. A vi kako ste prošli? Ja, slušajte, 40 godina sam radio. 40 kože na dlanovima sam promenio. I ništa nisam zaradio. Zaradio sam bole, zaradio sam diskus herniju, da ne pričam sve šta, zaradio sam bolestno srce. Gde ste potrošili plate? Samo nisam pare. Što se tiče ove babe, što je sa 40.000 živi, pa verovatno ona jede prazan sendvič. Dva parčeta leba, a unutra ništa. Leba i jezika. Moram da vas pitam, gde ste potrošili plate, ali bar znate gde su otišle pare? Pa gde sam potrošio? Školovao sam 2 đaka. Mlad sam ostao bez roditelja. Da znate, školovao sam, imao sam i studenta, imao sam i jednog srednjoškolca. Ja i supruga, znači, nismo stajali. Nismo znali ni za more, ni za banju, ni za ništa. Ajmo ovako. Gledajte, recite mi, ili imate sad penziju? Imam penziju. Dobro. Ajmo ovako. Krenut ćemo, sad ćemo da pitamo svu trojicu, jer ja sam njima, ja malo, naravno, hvala vam na javljenju. Čero, molim te, ne mogu, imam pritisak preko 100, 150. Ja ću da vam spustim pritisak. I meni je sad preko 200. Hvala vam puno na javljanju. Gledajte ostatak da spustimo pritisak. Evo čemu se radi. Dopada mi se i način na koji razmišljate i naravno se svima dopada i način na koji ste uspeli. Vidim i da sjajno reagujete i na provokaciju i na ono što čini život. Ali ovaj čovek koji se sada javio čini veliku većinu, čini prosečnog Srbina. Ne, on nije prosečan. On je nadprosečan po školovanju dece i s obzirom da mu deca studiraju, on spada u 7% ljudi. Znači, on je ekstremno nadprosečan, a što se tiče njegovih radnih navika, stvarno ne znam kolike su, ali potpisujem da je od 365 dana imao 200 radnih i svi su imali tog vremena. Ja imam 355 radnih, znači to make difference, a volio bi da je rekao šta on to radi celog života. Jer security radi u pošti, ili direktor banke, ili preduzetnik. Nije svaki rad isto plaćen. Vi kad uđete u dom zdravlja imate security, imate medicinsku sestru, imate lekara, specijalistu, imate tercijalne i kvarcijalne centre zaštite. Ovi gore najviše zarađuju. Znači, ako neki iz sredine. Znači, on je već u dva vrlo retka radi običan posao i nadprosečan je u troškovima. Znači, on nije klasični štediša. Ne mislim ništa loše. Veliki je napor iškolovati decu. Mnogi nemaju ni decu, mnogi ih puste same, svega ima. Gde bi on mogao da ulaže? Ako iz Jagodine, ajde, možda kaže nije Sterazija, ima dole poštansku štedionicu za depozit, ima Dunav penziju, Dunav osiguranje, tu su mu zarade od 5 do 8% godišnje, država mu sve garantuje i mislim da bi to mesečno ako uspe da uštedi nešto, verovatno čim pređe ulicu u centru ima i Dunav osiguranje i banku, državnu poštansku štedionicu, da uplati, da štedi, to je to, ne vidim ništa tu sporno. Ne deluje mi kao isfrustriran. Šta bi vi radili? Da sam na njegovom mestu? Da. Pa dobro, ja sad, kad ustanem, ja gledam da ne budem na tom mestu. Ali ja zato ustajem svaki dan mnogo rano i radim svaki dan i kažem od 365 dana... Gde je on pogrešio? Pošto i on ustaje mnogo rano. On nigde nije pogrešio. Kaže, 20 koža na rukama je promenio. To ja imam. Sve što je on rekao imam i ja. A mlađi sam vjerojatno 20-30 godina. Znači, on me uopšte nije fascinirao svojim bolom. Nemam ni ja roditelje. Mislim, ne znam šta da vam kažem. Moje suze su veće, ali vi to shvatate. Da vi to znate. Plus, ja rizikujem. Poresku utaju, krivično delo, reketiranje, konkurenciju, nameštanje, zavist, znaju, on to ništa nema. Poresku, sve. Poresku, bele menice, ugovori, jemac, platac, platiša, deca, svi se oslanjaju. On to ne rizikuje ništa. Moje deca, mene tek čekaju problemi. Znači, moji riziki i dan danas mnogo veći. Jel me shvatate? Šta ste dobili u odnosu na njega? Ja sam dobio sve. Ja sam dobio ostvarenje svog sna. Ja sam dobio priliku da pokažem ljudima šta je moguće. Ja sam dobio priliku da se ostvarim u stvarima koje mi dobro idu. I ja sam dobio priliku da istražim u čemu sam dobar. I tu sam spreman bespoštedno da se angažujem u vremenu, u znanju, u kontaktima i u resursima. Ajde ovako, nemojte mi sad zameriti. Mislim da smo se do sada i ukačili sve na banalizaciji pitanja. Ali ovako, idemo potpuno banalno. Šta je to što vi možete da pojedete, a da mi ne možemo da kupimo? I šta je to što vi jedete, a da mi ne možemo sebi nikada da priuštimo? Ništa.
Bilo bi sramota, kažem, šta ovde jedem, jer bi mi žena glava otkrila. Ja i manje od toga, pošto sam na postu i pošto sam... Verovali ne, ja volim junk hranu i to me to... Šta je onda, pokušavam da izvučem, šta se dobija sa ogromnom količinom para u danu, u satu? Đukanović je na početku objasnio, ustaneš isto kao ja, opereš zube, odeš na neku WC šolju koja je tako... Mislim, isto me služi, isto. Dakle, da se vaš dan suštinski ne razlikuje, osim po ovome što je rekao, da je ogroman stres, veliki pritisak, veliki rizici, visoka ambicija. Šta je to što se dobija sa puno para? Pa, ja verujem da zapravo novac nije sam sebi cilj. Ja sam to uvek govorio i to je nešto što kad radite i osjećate to, znate, energiju, adrenalin, šta god da radite, morate to da osjećate i da kažete. I kad ja razgovaram i sa klijentima, ovo što je Vlada rekao, jer mi prija, mi ne prija. Ja ne moram da radim sa svakim i volim da neko ceni ono što sam ja, neko ko ima iskustva preko 20 godina, neko ko je se dokazao u nekoliko kompanija, koji zna taj posao. I znate, kad dođete vi ovde, imamo tim i na ovim našim prostorima taj problem da prihvatamo savete. To je, to je ne verujemo. Što ne verujemo. Jednostavno, to je tako. Kako ti bolje znaš od mene? A argument je moj, pa evo, zato što sam ušao u 1000 firmi. Da li vam je dovoljno? Samo da sam rekao dobar dan. Ja sam već, imam neko iskustvo koje ti, iako si napravio biznis, nemaš. A mi ne verujemo vašoj nameri. Mi verujemo vašem iskustvu i znanju, ali dovoljno smo puta prevareni da mislimo da vi sa vašim znanjem i to hoćete da nas preveslate. Pa, dobro, to je sad ono da li je čaša do pola puna ili do pola prazna. Da li uvek vidimo priliku ili vidimo uvek rizik. Stvar je, ja ono s početka priče uvek sam govorio deci da. Popni se na drvo, da. Zaglavila si ruku u fiokci. Super, da, ti si je zaglavila. Ajde, potrčimo za njima. Pusti ih, ajde vidimo. Da. I danas to ja, recimo, negujem sa mojim decom. I to je nešto, ja i sa svim svoj decom mojih prijatelja, to kažem, pusti ih. Ajde da proba, nek proba. Kad će da proba? Kad ćete probati? Sa 90 godina. Da. I tad ćete da probati. Da. I to je ta vera u ljude, to je fundamentalno. I samo to malo ljudima, kad ja sam recimo često i pro bono, recimo, ajde kažemo, govornik motivacioni na nekim skupovima, fakultetima, zovu me pre svega studentske unije. I vole vas vrlo mladi, svu trojicu, mnogo. To je, recimo, zamislite da smo mi imali nekoga da nam u naše vreme bar nešto o tome kaže. Naravno, ja sam imao tatu kao figuru i danas ga imam, i mamu, i mi smo dobili nešto iz porodice, to čestitost, poštenje, pravednost, komunikaciju, elokvenciju, emocije i tako dalje. Ali nisu oni odredili moj put. Ja sam ga odredio. Gde sam, šta sam, kako sam. Jedan od mojih biznisa sam počeo tako što ništa nisam imao. Samo na obraz. Jednog sam pitao da mi donese aparat za kafu, ovog sam pitao za suncobrane, ovoga za ovo. I tako je nastalo. Bez para. Bez para. Znači, moguće. Moguće. Znači, ako imate poznanstva, konekcije, ako vam ljudi veruju, oni će vam to dati. Zato ono pitanje kada uzimate neki aparat za kafu, on kaže koliko ćeš prodati kafe. Ja kažem, ne znam. Ali mi veruj da ću napraviti biznis. Da. I tu je, većina ljudi misli da ako imate puno novca, da možete napravite biznis. Najčešće ovi svi ljudi koji su startovali, koje ja ovde poznajem, su najčešće, osim ovi koji su nasledili neke biznise, su startovali sa nisačim, odnosno osim sa željom, energijom i voljom da uspeju. Pa probaju, čekaj, da li ide ovo? Aha, ne idem, ajde ovo. Ne ide mi, težak trenutak. Da, ali znate koliko toga ima u životu? I mislite bi meni svakoga dana ima taj neki trenutak da vi si nešto lomite, da li levo ili desno, da li skrenem levo ili desno. Čitav život je tako. Ja vjerujem, dok smo živi, mi ćemo imati tu potrebu da nešto sudimo, da li levo ili desno. Ali ako imate želja, pogotovo danas, zato i ova deca gde mi njima komuniciramo i zašto nas prate, jeste upravo tome ta njihova vrcavost i želja. Oni ne gledaju na rizike. Prvo, mladi su. Drugo, generacija koja je rođena na ovim društvenim mrežama, ne možete sakriti informaciju od njih. Ne možete pričati ovo je belo, kad znaju ljudi da nije belo, nego je crno. I to je sad samo ta energija koja... I ponekad imam utisak da deca mnogo brže kapiraju neke stvari nego, recimo, profesori. Sigurno. I to je sad... Moj sin je isto bio tu dobar đak, bio u Nikola Tesli. On je došao kod me i kaže, ali ponekad ja mislim da sam malo brže. Rekao, to je u redu. Samo nemoj ljude da povređuješ da im ti kažeš, vi to ne znate, on je profesor.
Možeš tet-a-tet jedno, jedan na jedan, ali nikad pred auditorijom da nekome... Nego, kažeš, vidi, ja sam ovo bolje uradio, ali kad ga negde skloniš sa strane, na jedan fin način da se čovjek ne uvredi. I to je ta veština. Istražujte. Nemojte da budete pokornici, ne znam, lidera i sad mi idemo svi za njim i to je to. Ali to je isto tako naš način obrazovanja. Ja kad sam se školao u Americi, tamo je sasvim bilo normalno, kaže... 50% vas ste briljantni od mene. To ti profesor kaže. A ovde ti je bilo ono, Bog zna za 10, ja znam za 9 i onda su nas trovali po ovim našim fakultetima. Da. A tamo ja sam ono, uspešniji od svih svojih profesora. Da. I svih profesora na Beogradskom univerzitetu. I sada ja to, kao ovde, kada to kažeš kao nešto si... Zašto to je? Pa to je činjenično stanje. O čemu mi pričamo? Po čemu su profesori, profesorski radnici ulažu mnogo sebe u te poslove? Ali na nekoj društvenoj lestvici, retko kada profesor ode i preuzme neki rizik. To su, na primjer, ljudi sa veoma niskim apetitom, apetitom za rizik. Zato što hoće siguricu, hoće taj sigurni posao, hoće ono čemu ti pričaš. Mirnu glavu. Ja kažem, ako hoćeš sve u životu ti budu sigurna, znači budi spreman da ćeš živeti u najboljem slučaju niži prosek. Tako je. Znači, ako ne preuzimaš rizike, ne možeš. Ako ne veruješ ljudima fundament... Još manje od toga. Što je rak rana ovog Balkana. Šta sam ja naučio u toj Indijani? Da svima verujem. Moj stav je svada, ja te sretem. Sve ti verujemo u životu. Ne dam ti svoj život u ruke, ne dajem nikome, apsolutno ti sve verujem. Mini lekar, evo da dokanović, ja apsolutno sve verujem kada čovjek dođe iskreno, normalno, sve ti verujem. I to ti je najveća greška u životu. Jer ti ako ne veruješ ljudima, ti sebe učauriš. I onda stalno stvaraš te neke izmišljene rizike. Pa da. Ove će mi prevariti. Meni kažu, ja sam naletio na ljudi kao koliko mi je ljudi. A koliko ti ljudi prevari? Kome nije sreo? Ali to bukvalno, to je stav svakoga. Kad bi ušli u tvoj život, to je totalno netačno. Ti bi naletela da te možda jedan, dvoje ili troje ljudi stvarno prevarilo, fundamentalno ti materijalno povredilo. A ovo sve, ali ti si napravila stav da svakom poštenom, ambicioznom i čoveku koji je pun ambicije, da ga osjećaš odmah. Ali to je tvoj hendikep. Vlada je to rekao, verujem, ne verujem. Vi ste rekli kome je prevario. Mene niko nikad, imam 42 godine, niko me nikad u životu nije prevario. Mlad. Ne, nisam mlad, nego ja to vidim da sam ja pogrešio, loš sam proračunao. Vlada je to rekao, verujem. Vlada to gleda iz pozicije čoveka koji preuzima odgovornost. A vi gledate iz pozicije žrtve. Ovaj što se javio Čika, on to isto gleda iz pozicije žrtve. A gospođa pre nje, preuzela odgovornost. Žena koja uzela sudbinu u svoje ruke sa jako malo para. On je živeo u vremenu u komunizmu gde je biznis bio kažnjavan ne zatvorom, nego metkom. Ali za njegovu decu sad je ovo sve važi što vlada i ja pričamo. Znači, preuzimanje odgovornosti. Jer vi ako iz pozicije žrtve budete sve gledali, vama će smetati i kiša zbog kiše, a sunce vruće mi je. Znači, sve moraš da gledaš kao priliku. To je pobednički mentalitet. Možeš ti da veruješ čoveku, to štedi vreme. Pa ako te i prevari ili ako napraviš malu neku grešku, ideš dalje. Jer čovek koji sumnja na takav način, on se ubacuje u poziciju žrtve, a žrtva je dala svoju sudbinu da neko drugi odlučuje. Kamata, banka, konkurencija, kupac, dobro okruženje, loše okruženje, ima struje, nema struje. Znači, ja sam odgovoran, ja donosim odluke. Shvatate? Ovaj deo vlade je rekao, ima para, nema para. Meni pišu stalno, nema, lako je tebi, kaže tebi. Ja nemam roditelje, kažu tebi su roditelji ostavili. Ajde, nema veze, neka su. Znači, ako ti nemaš pare za pokretanje biznisa, nisi ti neko ko nema pare. Ti si neko ko ne zna da nađe pare. Ti si neko ko ne zna da traži kafe aparat. Ti si neko ko ne zna da ode kod vlade i kaže, brat, ajmo joint venture, daj mi 5.000 dolara, ja ću da radim 3 meseca, 2 smene. Jel bi mu dao 5? Ali brzo ljudi odustaju. Bravo si skroz. Znači, kad imaš želju i vrata koja hoćeš da otvoriš. Ja danas, to su me učili od malih nogu, kucaj, probaj, jedna, druga, treća, četvrta. Znate, ovde kod nas kucaš jedna, pa zatvorena. Dobro, sad su zatvorena, možda će za 5 minuta budu otvorena. Čovjek hoće sam kafu. Možda se predomislio. To mi je ko s devojkom. Ali stvarno je to tako. Znate, kad kažete, ja često kažem deci, probajte da prodate nekome nešto, šta god. Probajte da mi prodate brisanje šofer šajbne na ulici. Kod skupštine. Kod skupštine gde god. Probajte. Da vidite kako reaguje. Šta je najbolje, ja kažem, prodavati nešto, šta god, usluga, proizvod, servis. Vi tada učite psihologiju ljudi. I ono što sam ja prošao, recimo, do 18. godine, svoje 25. paralelno sam studirao, a paralelno sam radio taj neki biznis ugostiteljstva, toliko mi je dao spoznaju da mogu da procenim ljude. Jer to su hiljade ljudi koji su prošli. I uvek je neko. I da li mislite neko nije platio račun kome? Bilo je takvih. Za one koje sam se najmanje nadao da neće platiti. Porodica, dvoje dece. Ustali i otišli.
ni namerno se otiše. Ali nema veze. Ja sam rekao, ok, ja i dalje verujem. Neću sad svaku porodicu koja mi uđe tu... Da, sad zatvori biznis zbog njih. Zbog njih. To je desilo se, uračunaš to kao rizik poslovanja, da. Ali većina stvari koje se dešava od 100 od 100... Opet je do tebe. Tako je. Imaš opciju da odustaneš, imaš da kažeš neću više, ali pametnije. Ali nema odustanje. Kucajte na vrat. Uvijek će neko kaže, evo vidi ovaj ovakav, ovaj onakav, nećemo ga, čuli smo i tako dalje. Ima, svet je veliki, 8 milijardi ljudi. Jeste. Što mi to ne bi ja bio neko ko će da uspe. I nemam ta, ustanete ujutru i kažete, to sam ja. Hoću da uspem. Od malih banalnih stvari, ovi biznisi koji su nastali, što gledamo sada silne milijarde, aj sad u ovi dolarske, oni su nastali iz potreba nas ljudi. Pa čak i ove banke u kojima je pričao da sam ja proveo 20 godina. Prvo su bili godina. Home office. Tako je. Znači, oni su nastali iz potrebe ljudi. Nije ih niko spustio sad tu tako. Nego šta ću ja, treba mi kredit ili imam viška kome ću da dam. I osiguranje takođe je nastalo iz potrebe, ne zato što je nego ček imam neki višak. A koji je zadnji rok po godinama? Dakle, ako se nismo obogatili do 30. 50. 60. ili izradili neki dinar za tu neku nema. Našu... Ja mislim da nema. Uopšte ne bih nikad stavio granicu za uopšte u bilo kojoj oblasti. Uvek ti stariji ljudi, oni imaju nešto što je neko iskustvo, ne neki, pogotovo ako su školovani. Da, ti si počeo sa američkim kandidatima za predsjednika. Tako je, znači imamo američki kandidati koji vi ovde obično čim pređete 60, ovi kažu, evo, ovo je star, evo, pusti ga. Zašto je on star? Ako mentalno imate sklop da niste stari, vi kad imate 100 godina imate osjećaj da niste stari. Da. To što ćete sporije krećete, pa, okej. To će okay. Moj slučaj biti, na primjer. Pa dobro, da. A neko se osjeća kod ima 100 godina. Ima neko ko ima 18, pa kao teško me. Ali definitivno, i sad kad posmatramo ceo ovaj svet i pogledamo, kažemo, mi svi putujemo i moje, kažem, ja bih najveći deo svog novca uvek dao na putovanje, spoznaju, otvaranje vrata, granice i ponekad se iznenadimo koliko mi kao ljudi nismo putovali. Sad, često kažu, pa dobro, moraš da imaš pare da bi putovao. Pa, nije baš tako. Nije baš tako. Mi se svi sećamo ovde kad smo išli u nekim malim automobilima, tamo daleko na more, bez klime, ustanemo ujutru. Skupo moramo za Beveka. I tako je. Pa onda ne morate jedete u restoranu. Mi tada smo jeli negde ono travica, pa sa strane, pa izadiš na more. Sad smo već došli u toj kategoriji da mi možemo sebi priuštimo i restoran. Ne svaki dan, ali možeš. I ako vidite ove Amerikance, ja sam isto tamo često bio, oni nose od kuće one paketiće i kažem, čekaj, ovako, ako ja, pa naravno, meni je skupo $15 da sad na ćošku kupim neki fast food, mnogo je, ali ako ja to spremim kod kuće i donesem, to mi je $4, $3. Znači, to radi naš. Mi je računica. Tako da i ovo kod nas isto kažemo, pa meni je teško da kuvam. Pa da, ali onda ćeš dostavu i ovo platiti 4 puta više. I ovo, gospodje, što je negdje nas početka priče rekla i to, snalazite se. Pa čak i ovi ljudi na zapadu, ja im tetku, aj sad zvuči zanimljivo, u Švajcarskoj, on stvarno živi od 81. godine tamo. Pa vi ste završili sve. Tetku u Švajcarskoj, to je živo. Voli, ona daje podršku, kako se zove, ali ne finansijsku, nego prosto spoznaje kako vi, kad dođete tamo, ja kažem, sad idem u Beograd da kupim čokolade, kaže, evo ti tiketi. Znači, ona žena ima nekoliko biznisa, sve radi. Ja kažem, čekaj, kakvi tiketi? Pa kaže, imaš popust na čokolade. Znači, vi imate usađeno to da ćeš sa onim kuponima i stvarno, umjesto platim 25 franaka, platio sam 18 franaka. A naš čovjek bi rekao, neću se cimam. Neću se cimam za 5-6. Ali ja sam donio one, sramota me da donosim one kupone. Nema sramote. Znači, s jedne strane, redukujete i vodite računa o troškovima, s druge strane, smišljate kako da radite, kako prihod. I, recimo, njen primjer je, ona je radila jedan posao, onda je upisala kurs za masažu, pa je masirala, pa onda još po nešto i vi stalno imate neki, kažem, kad spavaš, pa kažem, malo meni treba 4-5 sati da spavam. Ona je tako izabrala i napravila je. Otišla je bez ičega sa 81. Danas je to već neka druga dimenzija. Ali recimo, meni je to bilo kad dođete tako negde, ja kažem, čekaj, oni svi rade, ali rade, ustaju i rade. I kad je bilo glasanje, da li želite, kod njih je 1. maj radni dan, možeš da ne radiš, ali se ne plaća. I kad je bilo ono da imate zagarantovanu platu, to zvuči vam sjajno. Zamislite, a mi slavimo rad tako što da neko 1000 eura svakog meseca, a da ne radite. Muzike, da. Oni su svi na referendumu rekli nećemo to. Rast prosečnih plata minimalnih u Švajcarskoj. Svi su naši glasali za, a su Švajcarci zatvorili tu. Kako da, ja nisam to zaradio. Znači nisam ustao, nisam se obukao, nisam krenuo i nisam dao tog dana produktivnost. Kako da uzmem nešto? Ne znam li to. Pazite ovo, samo da se nadovežem na rad. Kakav mi odnos prema radu imamo? Ja sam hiljade ljudi intervjuisao da dođu da rade kod nas u firmu, u biznisu. Dva najgluplja izgovora sam čuo. Kaže, nisam učio fakultet da bi to radio.
kao to nije za njega, a drugi je, nisam to učio u školi, pa ne znam to da radim. A kad uđeš u senatore, kongresmene i američke predsednike, 50% njih ili točilo pivu, radilo part-time job, ili gledalo da, golf, kako neke face igraju golf. Znači, oni imaju odnos prema radu potpuno drugačiji. Takođe, oni odnos prema uspehu vide dugoročno. Mi mislimo, ako uspeva se preko noći, a ako ne uspeš jednom, all bets off. Ali baš nije tako. Znači, uspeh je, kao i kriva znanja, dugoročni projekat. Možda se desi ranije, može da se desi kasnije. Ne postoji niko ko je rođen kao veliki i ne postoji niko ko je brzo uspeo. Vi danas idite na Terazije. Pitajte koliko je star Microsoft, koliko je star Amazon, koliko je star Apple. Svi će reći, 3-4 godine. Alo bre, ovi imaju 70, 50. Jel me shvatate? Pa šta je tu preko noći? Apsolutno ništa. A većina je krenula iz garaže. Pa da li iz garaže ili iz malo, ali su nastali kao mali projekat. Da, bukvalno. Da. U APR-u osnivate firmu u Srbiji za 1 evro. U Americi neke 100 evra, ali opet nešto što je plativo, što je zaradilo. Onda oni, na primjer, kažu naši, ali ako ta Amerika tamo ima tih prosjaka, tamo ovamo, nije to baš tako. Ljudi, jel vi stvarno mislite da oni ne mogu da saniraju te prosjeke? Oni ih drže namerno. Da srednja Zašto? Da srednja klasa kaže, ako ne radiš to, to i to, ovo je jedna od mogućih alternativa za tvoj život. Finansijski, tamo ono sirovaštvo je njima rešivo. Iz istog ili sličnog razloga se pali i žito, i jabuke, i mleko u tim organizovanim državama, jer drže pozornost. Zveckaju narodu da kažu ovo bi moglo da vam se desi ako ne ustajete, ne brijete se, ne krećete, ne trčite. Znači, tako da i tu mi malo pravimo taj malo problem. Zašto vi, ajte sad, imate puno pravo da mi ne odgovorite, ali zašto vi kao neko koji je materijalista, ja nisam materijalista, apsolutno nisam materijalista, potpuno netačno. Ja radim evo kažete, za ideja. Ustani, trkaj se, stigni. Ali to nisu materijalne stvari, to je snaga, to je effort, to je attitude, to su veštine, to je pogled, to je ideja, to je vrednost. To uopšte, znači, jedna od... Kakva vrednost? Prvo, ako ustaješ i trčiš rano, ti si zdravi. To je vrednost, to je dobar primjer. Znači, ubrzavaš krvotok. U trku za dinar, dolar, o toj trci koju ste malo pre... Dakle, to nije ustani, trka... obrisi, kreni da radiš. To nije trka za dolar da bi imao dolar. To je trka da mogu da pomognem hram, da mogu da izlečim nekoga, da mogu da platim školovanje, protezu, da mogu da dam primjer. Znači, ja jurim milionera, ne zbog milionera, već da pitam šta ti to znaš što Pučina ne zna. Kad se ti ustaješ? Gde ideš? Šta čitaš? Evo, ja čitam, a ne znam to. Šta jedeš, šta piješ, šta čitaš? Šta bilo? Jel me razumete? Znači, uspeh je, to je kao, vidite nekoga ko lepo izgleda. Nisam ja ljubovan na trbušnjaka, nego druže, kako jedeš, šta treniraš, šta, da znam, da ja usvojim taj metod. Zato taj čovek, u ovom slučaju ja, nije materijalista, već ima... Najklasičnija edukacija, ljudi ga gažem. Ima pogled, juri veštinu, juri neku vrednost. A kad si uspešan, sad, za koje su benefite toga? Ovo, hrana, piće, kao to su potpune gluposti. Znači, ja ne znam, ja sam zablažen kako ljudi vide koje su prednosti uspešnih ljudi. Znači, glavna prednost je što ti možeš da utičeš na okruženje, možeš da pomogneš ljudima ko hoće i možeš da daš primer. A to je intangible. Da, i to nije materijal. Nemojte da čekate druge. Znate, čekam, uvijek ima nešto čekanje. Čekam da napunim ovoliko godine, čekam da uštedim ovoliko. Da deca porastu. Da... Onda vam prođe život. Nema čekanja. Ali sve to putovanje, kad pogledate sad koliko sam samo puta pao. Koliko sam puta za 20 godina. Sa svim iskustvima i svim padaš i opet ustaješ, tresneš se i nastaviš dalje. Da li sam uspeo iz prvog? Pa nisam. Iz drugog, možda četvrtog, petog. Ali sam opet posle pao, ali opet sam ustao. Ajmo, samo da vidim ili ostale gledateljka, izvini, na vezi. Dobar dan, halo. Dobar dan. Hvala vam puno na strpljenju što ste ostali na vezi. Nema problema, veliki pozdrav za vas kao voditeljku Jovana, naravno i za vaše goste. Zovem iz Lučana, prosvetni sam radnik, 43 godine. Sa jednim delom priča vaših gostiju se slažem u potpunosti. Pre svega sad, upravo ovo što je rečeno, nemojte čekati da napunite, da završite fakultet, da se udate, da rodite decu, da deca porastu, sve to stoji. Ali ja zaista, ja bih voljela da me oni posavetuju kako sa platom jednog prosvetara da ja uštedim. I evo, na primer, za 1. maj da odem sa svojom četvorom, evo nas je četvora, da odemo na neko putovanje od 4-5 dana. Moram da vas pitam, dakle, evo čuli ste, sad ću ja malo ukratko da ponovim ovo što su ljudi rekli. Prvo, štednja je posledica, dakle, štednja je posledica nemanja. Jeste nekada razmišljali, i opet citiram gosta, nemojte misliti da vas ja pitam, jeste nekada razmišljali da ako želiš da budeš prosvetni radnik, da ne radiš duplo više, da ne odeš da radiš i privatno, privatni časovi, privatne škole, online nastava, da dodate... Sve to ja radim.
Sve to radite. I opet ne možete da uštedite za jedno putovanje. Samo da kažem, izvinjavam se. Izvinjavam se. Slušala sam gospodina Đukanovića, ako se ne, izvinjavam se ako ću pogrešiti, na YouTube-u, ne znam već kako sam došla do tog videa, i znam da je rekao, čini mi se da je on u pitanju, da je rekao ukoliko ne možete da uštedite, odnosno kako treba početi sa štednjom, uštedite barem 10% od vaše ukupne, od ukupnog primanja u toku mjeseca. Da, ja to radim. Ja to radim. Ne kažem da nemam ušteđevinu. Ali prosto ne mogu s nekim stvarima da se složim, nekom velikom štednjom možemo da napravimo neki veliki novac. Ne veliki novac. Ajmo onda da krenemo odatle. Ajmo, pustit ću Nemanju pre. Super što radi kao profesorka. Ona ima 4 puta manje radnih sati nego ja godišnje, kao prvo. Kao drugo, na 1. maj nija ne idem. A kao treće, evo sad bih vas pitao koliko trošite na kola, jelo van kuće, mesečne neke obaveze koje vam ne trebaju, teretane, provod, brendirana odeća vama, mužu, deci. Koliko menjate telefone, da li imate neke pretplate koje plaćate, odeća koja me, kako odeću kupujete deci, kad se pocepa ili kad vam se dopadne? Da li idete na more, koje more, jel Sarti, jel Kefalonija, Santorini ili je Igalo, kao što sam ja išao 20 godina, ne mislim ništa, to samo na kantu. Da li nosite poklone za svadbe, preslave, slave, rođendani, zavetine? Da li ostavljate bakšiš? Gde živite? U centru grada ili ste se povukli na periferiju? I kako koristite kreditne kartice? Eto, ovde je jedno. Šta znači kako koristite kreditne? Pa da li kupuje, ima crvenu kamatu, da li što košta 500 evra, ona plati 500, da li ide iz kredita na more ili ne ide na more? Prvo, znači, poštujem gospođu. Znači, profesori su svet, ali... Samo da me objasnim, ljudi, more je ozbiljan luksuz. Ja samo volim... More je luksuz, tako je. Ja 9 godina u Americi nisam išao na more, nisam mogu da priuštim, nisam išao na more. To je najlepših 9 godina mog života. Jeste, ali, ali ovde je, ovde je more standard. U Sjedinjenim Američkim Državama 90% ljudi ne ode na more. Bravo. Kad kažemo što... more, mislimo na bilo kakvo putovanje. Ne, ja baš kažem na more. Da odeš na plažu, da budeš u hotelu koji je blizu plaže. To su preskupe stvari. Ja sam čak i smeštaj neki privatni Grčka jeftino, 12 sata turistički. To je strašan luksuz za prostog Amerikanca. Ja sam išao, ja sam na fakultet išao u Indijanu. Iz tog gradića niko nikad nije bio na moru. Nikad nisu dobacili do... Ni paradajz turizma. Nikada. Znaš kako nikada? Pa imam reku ovde, kaže. Vratim se kući, spavam. Šta sam stvarno od ti kako nešto od Amerikanaca možeš da naučiš nešto? Čak i ljudi koji imaju, oni imaju to afford something, što je kod nas priuštiti. Da. Oni se toga drže kao pijani plota. A kod nas ja vidim svoje kumove, svoje prijatelje, ja ga vidim kad dođe u auto nekom, a ja mu znam celu matematiku. Ja kažem, šta će ti to, čoveče, to je nenormalno. Šta ćeš na moru? Šta ćeš na moru? Pa prvo mora da ima jedan selfi ćerka samo. Pa žena će cele godine da ti da se, davi, nismo nigde bili. Ne, ide, ne da, pa kakav helikopter, ne, moraš ljudi, da odeš negde. Ne, morate shvatite, mi imamo neke luksuze ovde koje smo podveli pod standard. Da, da. I onda ti nas luksuzi ubijaju. Šta je luksuz da smo podveli? More. Odlazak na more na začetvoročanu porodicu. Banja, 5 dana, može to? Ali Selters. A idi nas... Alo, mi smo... Meni su... Evo, gospođa je prosvetna radnica. Meni su i otac i majka prosvetni radnici. U osnovnoj školi bili. Pa je majka radila još 2 posla pored toga. Da bi zaradila. Nije bila dovoljna plata prosvetnog radnika. Ni približno. Je se obogatila na kraju? Da li se obogatila? Nije se obogatila. Zarađivala je jako dobre pare. Zato što je bila jako sposobna za biznis. To je moj otac sa druge strane, ratno siroče. Znači, on nikad nije shvatio šta je 1000 nečega u životu. Bilo čega, nije, da. Bilo čega, 1000 maraka, ovoga. Pa da, ali moraš da shvatiš, na primjer, moj otac je s takvim stavom išao u životu. I da nije bilo moje majke, mi bi bili baš siromašni. I onda taj stav ima cenu. To nije stav, to je manjak truda, to je predao sam se. Moj otac je bio ratno siroče i njemu je, šta je njemu bilo bitno? Njemu je bilo bitna hrana. Jer ima hrane. I to ga razumijem. Jer ima hrane. I to je bio game over. Da, da. I ja sam njega mogao da shvatim. To je čovjek kojom su roditelji ubijeni kad imao 9 godina. To je, mislim, to je strašna sudbina. Priča, mi nismo imali, ja nisam, zahvaljujući svojim roditeljima, nisam imao strašnu sudbinu. Imao sam veliku ljubav i od majke i od oca, što je najbitnije, ali sam imao majku koja je bila izuzetno preduzetnički orijentisana. I u toj školi, pola tih tada u tom velikom komunizmu, ti nastavnici su jako loše živeli. Mm-hmm.
u proseku. Moja majka se izdvajala zato što je radila pet stvari van tog. Ključno si rekao preduzetništvo. Ovde je to kod nas nekako, kao preduzetnik si pusti, to nešto ne valja. Kao negativna konotacija. Preduzetnik biti... Neki preduzetnik. Da, preduzetnik. Ja mislim da to treba da pričamo deci od kad postanu svesni da su to oni. Da probaju. To je ono što stalno pričam. Budi, probaj. I evo sad, gospođa je nastavnica ili profesorka u Lučanima. To je, ja bih rekao, taj kraj je recimo bogat namirnicama, kvalitetnim namirnicama. Danas na internetu možete pronaći mnogo toga. Recimo, pravite kolače, pravite torte, probajte da slavlja, svašta nešto. Da li to možda bude dodatni deo prihoda? Sad imamo ovaj deo koji se tiče kako uštedeti, da li nekome nešto standard, da li mora da je na skijanje ili na letovanje, ili mogu to da preskočim, a da uložim, ne znam, da kupim neku pečnicu ili da platim neki kurs za kuvanje, ne znam, kako god. I da to bude to što si ti rekao, dodatna vrednost mojoj. Znači, to što sam ja profesor, to je super, ali nisam siguran da bilo gde u svetu nastavnik može da živi nadprosečno bilo koji deo sveta. Da li je to Švajcarska, da li je to Amerika, možda ako si onaj 1% profesora koji prodaju knjige, pa sad ne znamo, ali on se trudi. Znači, on je došao do toga da postane popularan, vidljiv, da taj njegov brend bude jak i da ljudi traže njegovu knjigu, tvoju knjigu, moju knjigu, moju knjigu. Znači, to je nešto što zapravo mi svi ulažemo. Pa čak i ovde, pojavljivanje naše na medijima, zapravo jeste neka vrsta brand imidža, bilo koga od nas. Tvoja, moja, Vladina. Upravo zašto? Zato što ili imamo nešto, kažemo, ili nemamo. Da li nas neko prati ili nas ne prati? Da li sam ja ovo naučio sam? Pa jesam, ja sam upio te YouTube kanale, kako se komunicira, kako se gestikuliše. Znači, to sam učio. Iako sam u ovim institucijama velikim korporati imao to, ubacite u sobu i kaže, evo ti dva minuta prezentacija. Sad i kamere okolo snimaju i sad kao, evo ti valja, evo ti ne valja. I to je deo edukacije. Ali veći deo toga sam sam na internetu pronašao. Znači, od tebe zavisi. Tako je. Znači, moguće. Tražio sam. Čekaj, ko je najbolji u tome? Ajde da vidimo. Amerikanci. Njihov način komunikacije, gestikulacije, kad imate predsjednika koji zavrošće rukave, pa nije njemu vrućina, nego on pokušava da se spusti na nivo ovih Amerikanaca koji su tu u okviru ekipe koji on komunicira. Pa tek sad im ništa ne veruje. Da. Pazite, da se vratimo na ovu profesorku. Ja kad sam počinjao biznis pre, ajde, 15-20 godina, da sam radio kao ona svaki drugi dan, svaki drugi sat, ja bi pet puta manje od nje zarađivao. Znači, ona je posledica njene profesije, ona je posledica njene sudbine, ona je posledica njenog odabira profesije. Ona 20... Žena kaže, radi i privatno. Okay, pa čekaj, okay, šta, koliko naplaćuje, koje čas, sve pošteno, ali koliko sam je razumao, mislim da nije pomenuo. Da li sad pomenuo. Online edukacija, ali hoću sad da vam kaže, šta sve može da bude? Ja sam ovde, ne zato što radim 90 dana godišnje, kao što kod nas inače radi velika većina prosečnih ljudi. I ja sam ovde što ne znam samo srpski jezik, već znam i druge jezike. Ja sam ovde što znam i da programiram i da analiziram i da plasiram novac i da prepoznam ljude i da istrpim i da ustanem i da potrčim. Znači, to je multivariabilnost skillsova koje gradite kroz vreme. A čini mi se da ovde ljudi dođu, kaže, imam 40-50 godina, radim. Da, i to je, ne, radim neki posao, nisam ništa uštedio. Pa ljudi, menjaj, bre, fundamentalno, menjaj. Ako hoćeš da ti se žive, to su logične stvari, to je filozofija. Hoćeš nešto drugačije, promeni. Ma kako, ali, dakle nam to, kako se izabere dan, kad ćeš, onda, ovako ću do petka, a ponedeljak, pa ima sve da mi... Ne, sutra daš otkaz, kaže, šefe, izvini, ovo ništa kako, ne valja, pa šta otkaz, idem dalje. Ne, daj Bože, dam otkaz, stigne struja, stigne rata za onda, kredit. Onda samo ovako, onda te ljigaš ovako, ćutiš, predaš se i to je to. Ne može. Ne mogu radikalne promjene i bolji život bez radikalnih... Znači, ne može da živi nadprosečno sa prosečnim zalaganjem. Sa prosečnim zalaganjem. Je li to u redu? Pošteno može. Znači, ako se prosečno ulažete, a to je od 9 do 5, vi nema trika da nadprosečno odbacite neku svoju životu. Ali vidi, ono što si ti dobro rekao, na primjer, ovde ti je Amerikanci, njihovi roditelji, razmišljaju čime će im se deca baviti. A ovdje završi fakultet i budi to. Bez ikakvog mišljenja. Ali čekaj, evo, moji su bili prosvetni radnici. To je uvek bio jako slabo plaćen posao. Uvek. Uvek su bili ona neka niža, srednja klasa, pa ono, pa neko prokliza čak i do dole. Uvek. Zašto biraš taj posao? Zašto ne biraš neki drugi posao? To je uzeti svoju sudbinu u ovom momentu, ti da bi kao
nastavnik, ja, vidi, ja sada pričam o osnovnoj, ne pričam o profesorima, to je, ipak su plate tu drugačije i tako. Pričam ti, na primjer, zato što sam živeo sa dva prosvetna radnika iz osnovne škole. Uvek je to bilo, otac je na ute, stalno je davo časove te ovoga skijanja, davo časove ovoga, majka je jurila tamo, radila pet poslova, da bi mi živeli bolje. A dva znači, mora od ništa, tog posla, drugi njene kolege koje su to, posao kuća, plata, jadi beda, 30 dana. Jadi beda. Ali šta ti nije jasno, to radiš iz godine u godinu i ništa ne menjaš. Znači, ne možeš da očekuješ promenu ako se ne promeniš. Znači, to su sulude stvari. Ja zato ja kažem ljudima, ako si nezadovoljna poslom, podhitno daj otkaz. Podhitno. Znači, nijednog sekunda nemoj da me... Pa niko... Pa ko je to umro kad je dao otkaz, molim te? Stiče ljudi računi, se, stiče ma ljudi to... se, pa ljudi se preporode kada daju otkaz. Probude se, shvate baš to. Dolaze računi, moram bolje, više tako. Ako ti ideš na posao, svaki dan, i mizeran si na tom poslu, samo si ti kriva. Samo ti. Kako ja? Mora da bude država ti. Kriva. Nije, država nije Kako? Kriva, nisu tvoji roditelji, nije tvoj krivi. Muž kriv. I on nije direktor. Svoj, nije ni I direktor. On je najkriv, nije on. Da, on je najkriv. Samo si ti kriva. I kada pogledaš sebe u ogledalo i kažeš ti si kriv i pomiriš se sa tom surovom istinom, sve se promeni. Ali, to je, ali mi dolazimo opet iz sistema, opet radi za državnu firmu. Pa samo lud čovjek može sada dete svoje da natera da radi u državnoj firmi. Pa ti imaš jedan EPS. EPS ima 7 puta više zaposlenih od prosečne firme po prihodima. I ti sada kažeš detetu, idi tamo gde ima 7 puta više zaposlenih nego što je potrebno. Pa šta će taj tvoj sin ili ćerka da nauči tamo? Kada 7 ljudi rade posao za koji možda treba jedna osoba. I ti, znači ti bukvalno, ti svoje kao da si uzeo dete ovako šibno ga niz liticu i on se lomi i ti kao, pa vidi, lomi se, šta se dešava, šta se desilo? Pa ti si to uradila. Vi ste tom svojim pranjem mozga ljudima, idi, to je sigurno. Ništa što je sigurno ne može ti donese kvalitet života. Ništa. Ajmo ovako. Znaš šta je siguran posao danas? Evo, čuvar. Imaš pun oglase ovaj da budeš čuvar. Prvo, plaća koliko? Otišlo, proletelo je vreme sa vama. Ceo koncert, ovo ću da bacim. Da. Ovo ste sve smo još ovo. Još jedna stvar što se tiče zarade. Morate shvatiti da nema zarade, a kao nema rizika. Znači, preduzetništvo u svim knjigama ekonomije se definiše kao preuzimanje rizika. Znači, mi zato... To je stres. Pa naravno da je stres, ali to nije igra za svakoga. To uopšte nije za prosečne ljude, to nije za tipične ljude, to nije za ljude, neću, ne mogu, ne znam, neser, ne dar, ali nisu mi dali, nisu mi mogli drugi. Ne možeš ti to da izneseš, to mora se nositi. To je za određeni tip ličnosti, za ljude sa određenim navikama i za određenim pogledom, sa određenim uverenjima, koji su spremni dugoročno tako da se ponašaju. Znači, vi stalno ovde pokušate kako da uložimo da ne rizikujem. To ne postoji. Iako, to ne postoji. Samo znači, priča ne risk free ne samo postoji. Malo, da li kako da skočim u vodu da ostanem suv? Da li je veći? Ne možeš da ostaneš suv, moraš budeš mokar. A ti sad kažeš neću da ulažem, uopšte držim kući. Onda imamo ove rizike. Inflacija, potrošnja, krađa, miševi, plus rizik. Ti kad si u biznisu, mi stalno nešto naučimo, doprinesu. Ti kući kad sediš, gledaš TV, ok, znaš sve ko je bio, nisi naučio ništa s parama o parama. Znači, ko ti ko da napustiš osnovnu, srednju, višu, fakultet i master studije? Kad držiš pare kući i ne baviš se njima, bilo kroz robu, bilo kroz konsulting... Znate za šta Srbi štede? Na prvom mjestu... Za ne, što more, na kartice, ne štede za more. Ni na rate, na jeste. Kredit. Ne, štede na prvo mesto po nekim istraživanjima za porodicu, kad to kažem, znači to je ili je neko bolest, ili se neko dobro, školuje. Dobro, za ne daj Bože. Drugo je za ne daj Bože. A, drugo je za ne daj Bože. Drugo su crni dani i tek negde na trećem, četvrtom mestu se pojavljuje neka ideja da negde te pare stave. A te kad kažem negde, to znači da ih oroče u banci. Nikakve crne investicije. Nek se zapitaju šta oni to znaju, što Amerikanci ne znaju, pa mi zbog tog što znamo ne ulažemo. Šta mi to znamo ovde? Ex nihilo. Šta smo mi to kao znamo više, pa mi ne ulažemo. Gde smo to naučili? Da, i plus gde smo naučili. I drugo, gde su ti koji ulažu toliko slobodnije došli? Kako se razlikuje od kocke? Sad me malo ubrzavate, ali... Nema veze jedno s drugim. Kocka vidi, igra na sreću, vidi, ovo je na razmišljanje. Izvini, Vlado. Ali rizik je... Kada ulažeš... Isti rizik. Na primjer, taj indeks S&P o kome ja stalno pričam ko čemu babu u štipcima, 76% puta je on pozitivan. Jer to kladionica? Posto vremena.
kompaniji. 76% da. Vremena. Pa evo, zamisli da uđemo u Meridian kladionicu i ona kaže, sad imate 76%. Ja bi uzao sve svoje pare i uložio tamo. I samo ovako po 1000 dolara samo. I uzo bi, i sve kockarnice bi bankrotirale. Zovi i nas, Vlado. Da. I kako je sada to apsolutno kladionica, a godine kada je indeks pozitivan, on je, na primjer, pozitivan 15-20%, kad je negativan, on je samo pola toga negativan. Znači, to su toliko jednostavne matematike. To su, i druga stvar, kad mene ljudi pitaju S&P, pa to je 500 najvećih američkih firmi. Znači, JP Morgan ima 310.000 zaposlenih. Firma postoji 150 godina. Yes. Ima dobit kao BDP Srbije. Ali čekaj, kupi. Ali ja kažem, ali ako kupiš stan, imaćeš 3% prihoda. Od JP Morgan dividende isto imaš 3% prihoda. Samo što ove 150 godina akcije idu gore. Zašto? Ja kad sam radio, tamo bilo je 100.000 zaposlenih. Sad ima 300.000. Znači, firme rade i svake godine rastu. Iz tog rasta, 10%, odatle dolazi rast akcija. Znači, one su vredne. Prošle godine su prodale 100 dolara, ove godine su prodale 120, akcije skočile 20%. Ništa jednostavno. Imam jedno pitanje za sve vas. Ali kažem, to je, ali moraš da sedneš. Razumeš? Moraš da sedneš uveče, kad deca zaspu, kažeš sada, neću da spavam, neću se odmaram, sad ću sve sledeće 6 mjeseci da učim o ovome. Tako je. Da bi se edukovala. Da, jer kada sedneš sa ozbiljnim ljudima i kažeš, ja sam to 1000 puta rekao, klincima, znaš kako se najbliže ispiškaš sa mnom, kad kreneš sa tim? Imam pravo. Sa tim, ne, sa tim izjavama, koje su totalno netačne. Berza je kocka, svi su napravili pare, tako dalje. Zašto? Zato što pokazuješ toliko fundamentalno znanje da niko ne želi da nastavi razgovor dalje s tobom. Zato ja kažem ljudima, kada nešto ne znaš, najbolje je ćuti. Samo ćuti. I slušaj. Nemoj mišljenje svoje da daješ nikome. Kao što je sasvim logično... Pa to bi ostala Srbija nema. Ako ne znaš da ćuti... Ja zato kažem... Pa znaš to bi tajno. Pa ne bi se ni pčele čuli. Nešto, kao kad odeš kod lekara i sad imaš neki veliki problem i taj čovek je, ne znam, ajde ne kažem nešto, on je pulmolog. Evo, ja sam bio kod pulmologa. Ja sam ćutao. Svašta mirno. S vama, Đukanović. Ćutao mirno. Niste se ni na Google spremili šta vam je. Nije mi padalo na pamet. Nije mi padalo. Zašto? Zašto mi je zdravljen, ono, malo mi je bitno. A on više zna o tebi. I onda sam ja otišao kod čoveka, mislio sam da je ovo. On je rekao, ne, to ti je alergija. Onda sam ja posumnio da je to alergija. Jer ipak to je... A, tu ste već našli. A ja sam njemu rekao, pa znači, Silne, to je alergija, nešto mi to. A tebi kao liči, ti si stručnjak. Ja vidim 150 vas dnevno takvih. Tačno. Ti sada jedan. Ja otišao, uzo te tablete za tu alergiju. Ksizal. Ksizal. Posle 6 dana, po rukom odnešeno. Zašto to ne radite kod lekara? A, na primjer, kad se vedete berze, imate mišljenje. Imam. Imate mišljenje. Ali, kažem, ispiškaš se. Samo se ispiškaš. Ispiškaš se iz želje da te neko nešto nauči. Kada pokažeš manjak respekta prema nekoj... To je, ja pokušavam sredima da bih, to je manjak respekta u komunikaciji. Jer tebi dođe ekspert kao što sam ja i onda ti kažeš berza i kocka. To je manjak, to je kad bi rekao, novinarstvo, pa to je glupost totalno. Pa to jest. Pa dobro, ali vidi, ali to je fundamentalno. To su te neke... Kao kad bi ti rekao lekaru, on te leči, operiše, ti kažeš, ma daj, idiote, ne tu, bre, ovde, malo, uši ovde. Ima i toga. E, nije, nego tu i kad dođeš lekaru, onda je prpa, onda ti je zdravlje bitno, onda... Ali mi volimo da lupetamo glupostima o kojima, ama baš ništa ne znamo. A nećemo da uzmemo knjigu. Da. Koja na Kindlu košta... Jedan dolar. 0,99. Imaš bukvalno jedan dolar, imaš te knjige i da pročitaš, da staviš na Google Translate i da pročitaš, kažeš, sada sam nešto naučio. Ajmo ovako. Izgleda da ovo nije vreme. Iscurilo mi je vreme. Dakle, moram vas pitam, da li u nekom momentu... Da li u nekom momentu pozavidite ljudima koji ovako odrade svoju smenu od 9 do 5 ili nebitno od 8 do 4, onda dođe kući, čeka ga ručak, on uzme pivo, upali utakmicu i odmara, onda već negde 9-10, već je vreme za krevet, vikendom isto pivo, reka, ekipa, žive drugačije od vas, mnogo manje para. Nekad prođete pored takvih ljudi i takvih ekipa i pomislite... Ne, ja tako blago živim. Ja tako manje više živim. Đukanoviću, ponovo, znači, najmlađi penzioner. Ja volim pivo, ja volim sjene s prijateljem, volim da izblejim, posle, mislim, ne razumem. A šta misliš, šta mi pijemo? Dobro je pitanje, a suštinski i to svi mi radimo. Definitivno, samo je pitanje koliko puta i koliko često.
Da li volimo da pijemo pivo? Naravno da volimo. Da li volimo da sednemo popijemo kafu? Ja dnevno sigurno popijem, ali to je kafa kroz posao. Ja kad sedim s nekim, ja koristim taj trenutak gde je sad ono kao sve neki zen fazon. Bude i toga. Posle neko vremena sagoriš od količine informacija, čega god, ali zavisi kako se resetuješ, šta je to nekome reset. Meni je dovoljno da pročitam nešto na internetu, knjiga malo se smeri, sledeći sat ponovo sam vratio se u igru. Naravno, mi kažemo da ne bude, mi smo tamo neki vanzemaljci, nismo potpuno, evo ja živim u istom kraju već 20 godina, volim taj kraj, imam tu ljude s kojima popijem piće, kafu, odem ja i na Savu, tu sam odrastao, preplivavao tu Savu koliko puta, da me ne čuje tata posle 40 godina. Preuzimo sam rizik i na taj način, ali to jesmo mi. Samo je pitanje koliko toga. Ja recimo skoro nikada, ne znam, za svojih 48 godina, da li sam spavao popodne. Recimo, to mi je nešto što ne mogu da... Ne smatram to kao zašto bi spavao kad imam noć. Noć ću da spavam ili kako god. Dovoljno tremka posle ručka, pa nešto. Pa, zvuči kažem, dobro, ali... Ja i decu budim kad ih vidim da spavaju. Ali da to su sve luksuzi. Kao da ću da propustim nešto, imam taj osjećaj. Čekaj, sad sam zaspao sam kad ne treba. Mislim, i ajde da vidim šta mogu to da uradim. Kako da pomerim nešto, da pročitam, da napravim. Ja recimo često kuvam, ali ovako, da za prijatelje, za drugare, to je recimo moj relaks. Znači, da tad kupim sve. Možemo da idemo u restoran, to je u redu, ali nekako mi se osjećam se bolje ako sam ja to napravio, ako ne kažu wow, kako je ovo dobro, aj opet. To je ta energija koju ti daje ovaj, ajde kažemo, tvoj prijatelj, moja porodica i tako dalje. Ne radim to, naravno, svaki dan, ali dobar je osjećaj, to zato i kažem, probajte vi da uzmete u svoje ruke. Nisam ja, ono, nije mi tata kuvar, nego sam sam to neko, ha, čekaj, ovo je napravio, čekaj, mogu ja to kod kuće da probam? Pa probam. Da li bi sutra otvorio restoran? Pa vrlo verovatno. I to, da. Dotle, jel? Ajmo ovako, ajmo onda i vas da pitamo. Isto, samo za Vladu. Znači, Vlada bi uspešan preduzetnik i trader. Dok se time bavio, on nije bleo. Niti je išao na more, niti je pio pivo, niti je... Znači, on kad je uspeo, rekao, ja sad hoću ovako da živim. Ne bih želeo da ljudi pogreše, da misle da je on takav bio. Znam da nisi. E sad, moje lično pitanje. Ja uopšte ne živim tako, mene to ne zanima. Šta vas ne zanima? Pa to, 9 do 5, teret, to šta ste rekli. Ok, imamo mi pivo, dremka. Pivo ne pijem već 20 godina, dremku. Rekao sam, budim i decu ako ih vidim da spavaju popodne. Smatram da lošu naviku ove stvaraju sami sebi. Ja sam i dalje neko ko je full time employed, svaki dan, celi dan, bilo u radu, bilo u razmišljanju, bilo u nekom kreativnom odmaranju. Znači, nemam ništa... Kome zavidite? Pa ja gledam na te ljude kao koji nisu uspeli, a tako se ponašaju. Oni su uvidjeli dve novčanice od 100 evra i 100 dinara i uzeli od 100 dinara. Ne zavidim im. Izabrali su manje i oni su opušteniji. Nisu, žive često kraće, nervozniji su, imaju više tekoba i sa devojkama, obolevaju od istih bolesti, a imaju potpuno manje prilike, imaju potpuno manji impakt, često su zapostavljeni, češće oboljavaju od depresija, gojazniji su, njihov i um i ruke su vrlo često đavolja rabota, a meni se to do sad još nije desilo. Šta je onda tu opuštanje, šta je cilj? Jel može vama se desiti da odete na pecanje? To je satima, sediš i držiš udicu na reci, lepam je. Ne pecam, ali možda mi se desi da šetam 3 sata po lepkom vremenu. Ali, mislim, nemam ništa protiv pecanja, nego ja ne pecam. Ali evo, nek bude šetnja. Govorim o strpljenju, o vremenu. Naravno, šetnja kroz prirodu, kampovanje, kamping neki sa suprugom, sa decom, sa društvom uz neki razgovor. Da, naravno, sve to postoji. Ali to se radi onako po nekoj dinamici. Kad će penzija? Pa, penzija vam zavisi od stila života. Ja lično, moj temperament je takav da on je u koliziji sa penzijom, znači u zavadi. Ne želim da se predam. Ja nisam mobilisan, ja ne radim. Ja živim život kako želim i mene ovo i uzbuđuje i mene moja dinamika i temperament. Meni baš odgovara da se bavim biznisom i preduzetništvom i ova preduzetnost meni odgovara. Znači, ja to vidim ne kao umor, ne kao stres. Meni to onako kao kad neko možda ode na fudbal ili protrči. Meni to u tom rangu ide. Dobro. Mora da ima neko ko troši vaše pare. Mora da bude neka. Ili žena, ili deca. Mora da ima neko ko je čist trošak. Ali neću to danas da pitam. Kome zavidite? Drugi tip emisije nije za ovaj. Kome zavidite? Tiger Woods kako igra golf. Volio bih da igram golf kao on. Dobro. A kad prođete... Ne zavidim generalno ljudima. Ja imam stav da kada ljudi, naročito ljudi koji su meni bliski, koje poznajem, radujem se njihovim uspesima. Izuzetno mi je bitno da su ljudi u mom okruženju uspešni.
Šta znači sve. Uspešan? Šta god znači uspešan. Šta god. Apsolutno, ako si pisac, evo moj pisac, imam druga koji je ovaj, Marko Vidojković, moj jako dobar prijatelj, koji je uspešan pisac. Tu sam, evo sad ćemo raditi na nekoj edukaciji zajedno. Fenomenalan čovek, fenomenalna stvar. Podržat ću ga uvek u svemu što radi. Ovaj, ali je čovek koji radi mnogo. Čovek koji se trudi mnogo. Znači, to su ljudi. Ja samo nemam poštovanje za lenčuge. I za te teorije zavere, i za te priče. A je, ovo je ovako. To, kada lupimo ko Maksim po diviziji, onako, ja volim ljude koji nešto nauče i onda dođu i kažu, izvini, ja sam ovo naučio, ali nisam baš sve shvatio. Jer možda mi objasniš, nikakav problem. Dan, noć, sedet ćemo danima. Ali stav, ja nemam, ja sam siromašan, ali to je tvoje bez veze. Deto je, pali. Dobro, i još jedno pitanje, pošto imam bukvalno 4 minuta, gde je sreća da krenemo od vas? Šta je sreća? Dakle, nekom je sreća trenutak, nekom ljubav, nekom duhovnost, nekom pahulja koju čekamo jer nemamo sanke. Čime se meri sreća? Pa, mislim da je to stvar individualna. Ali bih... Onaj ko nema para, reći će u dinarima ili u kvadratima. Da, on će reći da njemu nedostaje novac. Da. A onaj ko ima novac, on bi rekao možda kaže da nije srećan iz tog i tog razloga. Nekako, svi smo mi kreatori svoje sudbine, kako god to izgledalo. Ovdje mislimo da je neki šef, neki direktor, neki tamo vamo, ali nije, mi smo kreatori. I onda kad kažete, ili ovaj ima porodicu, ovako ovaj nema porodicu, ili ovaj i ovo, mislim da je to sve stvar individualna. Ja uživam sa svojom porodicom, svojim prijateljima, bez obzira da imam mnogo para ili malo para, nije mi to dimenzija koja me svrstava u to kako ja sa svojim drugarima i prijateljima živim. I uopšte se ne hvalim tim, ali imamo tu percepciju na ovim našim prostorima. Znate, vozite skromni auto, on će kaže, ovo nije uspešan. Da, to ti zalepe, da. Odmah zalepe. Ako te vide u prevozu kao mene, on kaže propalo. I mene često, ja isto gradski prevoz koristim, pogotovo kada dolazim u centar grada, i onako ljudi zagledaju, pošto... Vidiš ta priča na televiziji, ja vamo. Medijski smo prisutni kao, ali to je stvar da ponekad u ovim velikim gradovima, New York, Švajcarska, ne znam, Ženeva, gde god, možete vidite vrlo poznate ljude u gradskom prevozu, nije to sramota. Jer je meni lakše da dođem nego da jurim ovde parking okolo, na primer. I nije nikakva sramota, naravno. I to je to. Često imaju taj percepciju kao, ha, a vi ste to? Ja sam. ja sam srećan jer sam ja takav, neovisno šta imam i da li imam. A van toga usrećuje me kad pomognem ljudima da postignu ono što oni smatraju za svoju sreću. Eto, to je moja sreća. Sam zahvalan. Nije bitno da li jesu, da li nisu. Bitno mi je da su delom i zbog mene uspeli u njihovoj sreći šta god da je bila. Šta je sreća? Žena i deca. Jasno kao dan. Jasno kao dan. Prijatelji okolo tu, naravno, sve to. Znači, samo ljudi. Sreće u ljudima u odnosima. Nema sreće. Sad si kupio ovu glupost. Ljudi su stalno u toj iluziji. Da, samo, znači, ako ste deca zdrava, ako imaš dobru ženu, mislim, ili muža, ili partnera, kako to danas ide, i ako imaš fenomenalne prijatelje, 99% stvari si u životu završio. 99%. Evo ovako, gosti emisije Ni pet ni šest su bila tri trojica najpopularnijih ekonomista ili biznismena ili preduzetnika, nazovite kako hoćete. Beskreno sam zahvalna što ste, vaše vreme je skupo i ja to vrlo dobro znam. A oni su svoje vreme dali vama i negde ako bi podvukla, da nikoga ne uvredim, mora više da se radi, raspitajte se o njima kroz njihove knjige i na mrežama šta je to što savjetuje. Ako mislite da vam za sreću nedostaje još 100 evra, 1000, 10.000 ili 100.000 evra, oni su trojica ljudi u ovoj našoj državi koji će vam pomoći da do toga i dođete. Ono što je još zanimljivije, najveći broj njihovih pratilaca i oni koji su ih zaustavljeni na ulici i traže slikanje sa njima su deca od 13, 14, 16 i 18 godina i oni sami su pre ove emisije rekli da su mnogo srećni što su nam klinci takvi, jer ovu zemlju i ovaj svet nećemo spasiti mi, spasit će oni i očigledno da stiže generacija koja će razmišljati bez straha i potpuno drugačije za početak od nas. Hvala vam, ali zaista vam od srca hvala, sjajna energija i mnogo mi je drago da ste se spojili sva trojica. Vama hvala na pažnji i hvala vam na poverenju. Znam da je to jedna od najskupljih reči u Srbiji. A, tražiš da ti oni veruju, aha. Ne, nisam tražila, zato sam i dobila. Nisam tražila, zato mi veruju. Čisto da znam. Jeste. Vidimo se sutra u isto vreme. Gledali ste Ni pet, ni šest.